Radoje Domanović, Mrtvo more, Stradija. U jednoj staroj knjizi čitao sam čudnu priču, a vrag bi ga znao otkud meni ta knjiga iz nekog smešnog vremena u kome je bilo mnogo slobodumnih zakona, a ni malo slobode. Držali se govori i pisale knjige o privredi, a niko ništa nije sejao. Cijela zemlja pretrpana moralnim poukama, a morala nije bilo. U svakoj kući pun tavan logike, ali pameti nije bilo. Na svakom koraku govorilo se o štednji i o blagostanju zemlje, a rasipalo se na sve strane. A svaki zelenaš i nitkov mogao je sebi kupiti za nekoliko groša titulu veliki narodni rodoljub. Pisac te čudne priče, putnih beležaka, šta li mu je taj sastav strogo uzev po literarnim oblicima, ne znam ni sam, a nisam hteo ni stručnjake pitati, jer bi i oni bez svake sumnje po utvrđenom našem srpskom običaju uputili taj predmet na mišljenje opštoj sednici Kasacionog suda. Uzgled budi rečeno, to je lep običaj. Postave se ljudi koji moraju misliti po zvaničnoj dužnosti, pa kvit posla i svi ostali serbes. Elem, pisac te čudne priče, odnosno putnih beležaka, ovako počinje. 50 godina svoga života proveo sam samo u putovanju po svetu. Video sam mnogo gradova, mnogo sela, mnogo zemalja, mnoge ljude i narode, ali me ništa nije toliko začudilo kao jedno malo pleme u jednom divnom pitomom predelu. Ja ću vam pričati o tom srećnom plemenu, iako unapred znam da mi niko živ neće verovati ni sada, niti ikada posle moje smrti, ako kome dođe ovo do ruku, te uščita. Šeret neki čiča, te me baš tim svojim početkom nagna da stvar pročitam do kraja, a kada sam već pročitao, hoću da prepričam i drugima, da ne biste smatrali da vas ovim nagovaram na čitanje. Evo odmah, u samom početku najiskrenije izjavljujem da nije vredno čitati i da čiča, taj pisac šta li je, laže sve što je pričao, ali za divno čudo ja lično verujem u tu njegovu laž kao u najveću istinu. Evo kako on dalje priča. Pre čitavog veka moj otac teško ranjen i zarobljen u ratu, a zatim odveden u tuđinu i svoje domovine gde se opet oženi devojkom robinjom svojom zemljakinjom. U tom braku dobije mene, a kada mi beše jedva 9 godina, on umre. On mi mnogo pričaše o svojoj postojbini, o junacima i velikim karakterima kojima kipti naša zemlja, o velikom rodoljublju i o krvavim ratovima za slobodu, o vrlinama i poštenju, o velikom požrtvovanju za spas zemlje gde se sve pa i život prilaže na oltar otadžbine. Pričaše mi slavnu i vitešku prošlost našeg naroda, a na samrti ostavi mi amanet. Sinko, meni smrt ne dade da umrem u mojoj miloj otadžbini, sudba mi ne dade da mi kosti primi ona sveta zemlja koju sam krvlju svojom natopio da bi slobodna mogla biti. Nesrećna sudbina moja ne dade mi da me, pre nego što oči sklopim, ogreje sunce slobode u mojoj miloj postojbini. Ali, prosta krv moja, jer će ti zraci slobode obasjati tebe, sine moj, obasjat će vas, decu našu. Pođi, sinko, poljubi tu svetu zemlju kad nogom stupiš na nju. Idi i voli je, a znaj da su velika dela namenjena toj viteškoj zemlji i našem narodu. Idi i na ponos oca svoga, na dobro upotrebi slobodu. A ne zaboravi da je tu zemlju rosila i moja krv, krv oca tvoga, kao što je vekovima rosila plemenita krv viteških i slavnih pradedova tvojih. Kod tih reči otac me zagrli poljubi i njegove suze pokapaše po mom čelu. Pođi, sinko, neka ti Bog. S tom nedovršenom rečenicom izdahnu moj dobri otac. Nije prošlo ni mesec dana po smrti njegovoj, a ja se s torbom o ramenu i štapom u ruci krenem u beli svet da tražim svoju slavnu domovinu. 50 godina sam putovao po tuđini, po širokom svetu, ali ne naiđoh nigde na zemlju ni nalik onoj viteškoj zemlji o kojoj mi toliko puta otac pričaše. Ali tražići domovinu moju, naiđem na interesantnu zemlju i ljude, o čemu ću vam evo pričati. Dan letnji, sunce pripeklo na mozak provri, od silne zapare čisto osjećam vrtoglavicu. Nešto mi zuji ušima, žeć da me umori, a pogled umoran te jedva gledam. Znoj me svoga oblio, pa se po znoju zalepila putna prašina, odelo mi prašnjevo i već poabano.
Idem umoran, iznemogao, dok odjednom ugledam predamnom na pola časa hoda gde se beli grad što ga dve reke zapljuskuju. Kao da osjetih novu snagu, zaboravim umor i klonulost, pa požurim u pravcu tom gradu. Stignem do obale, dve velike reke mirno protiču i umivaju svojom vodom gradske bedeme. Setim se da mi je otac nešto pričao o jednom čuvenom gradu gde su naši prolili silnu krv. A kao kroz san se opominjem kako mi je govorio da baš tako nekako i leži gde dve reke teku kraj njega. Srce mi jako zakuca od uzbuđenja, skine kapu i vetar baš od gore te zemlje pirnu i raskladi mi znojavo čelo. Podigoh oči nebu, kleknuh na kolena i kroz suze uzviknem. Bože veliki, umudri me, poslušaj molitvu siročeta koji se potuca po širokom svetu tražeći domovinu svoju, tražeći postojbinu oca svoga. Petić i dalje piri sa plavih planina koji se vide tamo u daljini, a nebo ćuti. Kaži mi, ti mili vetre što duvaš od tih plavih gora, jesu li to gore domovine moje? Recite mi vi, reke mile, da li se tih gordi zidina ponosnog grada spirate krv predaka mojih? Sve nemo, sve ćuti, a meni kao da neka slatka slutnja, neki tajni glas veli. To je zemlja koju toliko tražiš. Na jedared trže me neki šum. Kraj obale, malo dalje od mene, ugledam nekog ribara. Čamac mu uz obalu, a on krpi mreže. Zanet slatkim osjećanjem nisam ga preprimetio. Priđem tom čoveku i nazovem mu Boga. On me pogleda ćuteći, odmah skide pogled s mene i produži svoj posao. Ko je ovo zemlja preko vode tamo što se vidi, upitam, a sav treptim od nestrpljenja šta će odgovoriti. Ona je sleže ramenima i raširi ruke u znak čuđenja, pogleda me i procedi kroz zube. Jest, to je zaista neka zemlja. Kako se zove, upitam? To ne znam. Vidim da ima tamo neka zemlja, ali nisam pitao kako se zove. A odakle si ti, pitam? Pa, eto, tu mi je za jedno pola časa kuća. Tu sam se i rodio. Čudnovato. To onda nije zemlja mojih predaka, moja domovina, pomislim, a glasno zapitam. Pa zar ti baš ništa ne znaš o toj zemlji? Zar ni po čemu nije čuvena? Ribar se zamisli, pusti mrežu iz ruke, pa kao da se nečega seća, posle dugog ćutanja reče. Kažu da ima u toj zemlji dosta svinja. Zar je samo zbog svinja čuvena ta zemlja, upita začuđeno. Pa ima i budalaština mnogo, a to mene slabo zanima, reče one hladnokrvno i uze opet krpiti mreže. Beše mi nejasan taj odgovor, te ga nanovo zapitam. Kakve budalaštine? Svakojaki odgovor i ovaj s nekom dosadom i zevno ravnodušno. Dakle, svinje i budalaštine. Ni o čemu drugom nisi više slušao. Sem svinja vele da imaju mnogo ministara, ko je u penziji, ko je na raspoloženju, ali njih ne izvoze na stranu. Pomislim da ribar zbija šalu sa mnom te planem. Da šta ti meni koja šta pričaš, valjda misliš da sam lud. Plati mi da te prevezem tamo na drugu obalu, pa idi vidi čega tamo ima. Ja ti govorim što sam od drugih čuo. Niti sam ja tamo bio, niti znam sve to pouzdano. To već nije zemlja mojih slavnih predaka, jer ona je čuvena junacima, velikim delima i sjajnom prošlošću, pomislim. Ali me ribar čudnim odgovorima na moja pitanja zainteresova, te se rešim da i tu zemlju vidim kada sam već tolike druge video i obišao. Pogodim se sa njim i sednem u čamac. Ribar dovesa do obale, primi novac po pogodbi i pošto ja izađuh na obalu, on odvesla natrag. Uza samu obalu, malo dalje, ulevo od mesta gde sam izašao, primetim grdnu veliku mermernu piramidu i na njoj urezana zlatna slova. Priđem radoznalo bliže misleći da ću još tu pročitati imena slavnih junaka o kojima mi otac pričaše. Kad tamo, kakvo iznenađenje. Na mermeru urezane reči. Dovde se na sever prostire zemlja slavnog i srećnog naroda kome je veliki bog podario veliku, retku sreću da se u njegovom jeziku potpuno pravilno gramatički na ponos zemlje i naroda k pred i uvek pretvara u c. Pročitam jedan put, dva put, nikako da se priberem od čuda šta sve to ima da znači. Što je još najčudnije za mene, reči su ispisane mojim maternjim jezikom. Jeste, to je jezik kojim je govorio i moj otac i njegovi stari i ja, ali nije ta zemlja. On mi je pričao o sasvim drugoj zemlji,
Buni me što je isti jezik, ali pomislim da to mogu biti dva daleka naroda, jednog porekla, bratska, ista, koji imaju jedan jezik, ali ne znaju jedan za drugog. Malo po malo presta čuđenje, pa se ja počeh osjećati ponosan što je slučajno i moj materni jezik isti takav, i baš sa tom istom krasnom osobinom. Prođem tvrđavu i uputim se ulicom što vodi u grad da se gde u hotelu odmorim od duga puta i da potom potražim rada kako bih od te zarade mogao dalje produžiti put i tražiti svoju domovinu. Nisam pošao ni nekoliko koraka dok odjednom, a oko mene se kao oko kakvog čudovišta poče sa svih strana skupljati svet. I staro i mlado i muško i žensko guši se, propinje, gura, tiska da me što bolje vidi. Na posetku se nakupi toliko sveta da se zakrči ulica i svaki saobraćaj. Gleda mene svet sa čuđenjem, a i mene taj nepoznati svet zadivi. Koga god pogledam, ukrašen ordenima i lentama. Retko ko od siromašnijih nosi jedan orden ili dva. Inače je svaki toliko načičkan da mu se ni odela ne vidi. Poneki ih toliko imaju da ne mogu ni da nose sve o sebi, već vuku kolica sa sobom i u njima puno ordena za razne zasluge, zvezda, lenti i kakvih neodlikovanja. Jedan sam mogao koračati kroz tu masu slavnih ljudi što me okružuju i guše se ko će se progurati bliže meni. Čak se neki zavadiš oko toga, a čuli se i prekori onima što su dugo uz mene. Pa nagledali ste se valjda, već jednom, pustite sada malo i nas da vidimo. Kogod priđe meni, odmah žurno stupa u razgovor da ga ne bi ko potiskao. Već mi dosadiše ista te ista pitanja sa čuđenjem. Odakle si? Zar nemaš ni jedan orden? Nemam. Koliko ti je godina? 60. Pa još ni jedan orden? Nijedan. Povikaše glasovi kroz masu, kao ono na vašaru kada se čudovišta prikazuju. Čujte ljudi, čovjek od 60 godina bez jednog jedinog ordena. Gušanje, graja, vreva, tiskanje sve jače i jače. A i svi ulice se sve zgrće i navaljuje da prodre kroz masu da me vidi. Najzad dođe do boja te se umeša i policija da uvede red. Ja sam njih, pre nego što će se početi tući, na dovat ovog onog raspitivao o zaslugama zbog kojih su odlikovani. Jedan mi reče da ga je njegov ministar odlikovao za retke zasluge i požrtvovanje prema otadžbini, jer je rukovao mnogim državnim novcem punu godinu dana, a u kasi je pri pregledu nađeno samo 2000 dinara manje nego što treba da bude. Pravo je, govorilo se, jer je mogao sve upropastiti, ali mu plemenitost i rodoljublje nije dalo da to učini. Jedan je odlikovan što je mjesec dana bio čuvar nekih državnih magacina i magacin nije izgoreo. Jedan je opet odlikovan što je prvi primetio i konstatovao da se reč knjiga vrlo interesantno svršuje na A, a počinje sa K. Jedna kuvarica je odlikovana što je za 5 godina službe u bogatoj kući ukrala samo nekoliko srebrnih i zlatnih stvari. Jedan je opet odlikovan što se posle učinjenog velikog deficita nije ubio po glupom do tadašnjem šablonu, već je drsko uzviknuo pred sudom. Ja sam nazore i ideje svoje u delo priveo, takvi su moji pogledi na svet, a vi mi sudite, evo me. Tu se lupi u grudi, koraknu jedan korak napred. Taj, mislim, dobio orden za građansku kuraž. I pravo je. Jedan čiča dobio je orden što je ostario i što nije umro. Jedan je odlikovan što se obogatio za nepuno pola godine liferujući državi loše žito i još vazda drugih stvari. Jedan bogat je naslednik odlikovan je što nije upropastio očevinu i što je priložio na dobrotvorne cilji 5 dinara. Ko bi sve popamtio? Od svakoga sam samo za pojedno njegovo odlikovanje zapamtio. A već sve izređati bilo bi nemoguće. Elem, kada već dođe do kavge i boja, umeša se policija, uzeše panduri razgoniti svetinu, a jedan kmet štalije naredi da se dotera zatvoren fijaker. Metuše me u fijaker oko koga behu naoružani panduri da odbijaju svet. One sede sa mnom i odvede me nekud, a sa sviju strana juri sa kolima svetina. Kola se zaustaviše pred jednom prostranom, moniskom, a zapuštenom kućom. Gde smo sad ovo, upitam onog kmeta, bar ja ga tako zovem, što je nabavio kola, a i on sa mnom seo unutra. To je naša policija. Kad izađem iz kola, vidim dvojicu gde se tuku pred samim vratima policije. Panduri okolo stoje i posmatraju borbu, a i šef policije i svi ostali činovnici sa zadovoljstvom gledaju. Što se tuku, pitam.
Pa naredba je takva da se svi škandali vrše tu, pred očima policije. Jer znate kako je, gde bi šef i ostali činovnici klancali po budžacima? Ovako je lakše za nas i preglednije. Zavade se dvoji, ako hoće da se tuku, dođu tu. One što su pravili škandale dole na ulici, na nenadležnom mestu, moramo kazniti. Gospodin šef, debeo neki čovek, prosjetih brkova, podbrijan, sa podvaljkom ispod okrugle brade, kada me vide, umalo čuda ne pade u nesvest. Odakle si pobogu čoveče? Izgovori, pošto se pribrao čuda, i raširi ruke, a uzeme sa sviju strana posmatrati. Onaj što je došao prošle puta nešto s njim, valjda mu referisao šta se sve dogodilo. Šef se namršti i oporo me upita. Odakle si, govori. Uzmeh mu ja sve potanko pričati, ko sam i otkucam i kuda idem, dok on nešto postade nervozno pa viknu. Dobro, dobro, ostavi te tvoje ludorije, nego što je glavno, kaži ti meni kako si smeo takav ići ulicom u sred bela dana. Ja stado gledati niza se i oko sebe da li nije nešto neobično na meni, ali ništa ne primetih. Tako sam prošao kroz toliki svet, nikome nigde nije uzimao na odgovor. Što ne laješ, viknu onaj uštivo, kao što se uopšte prema raspisu ponaša policija u toj zemlji, a primetio sam kako drhti od ljutine. Ja ću tebe u zatvor, jer ti si izazvao tolike škandale na nenadležnom mestu i uznemirio ceo grad tvojom glupošću. Ništa ne razumem, gospodine, čime sam mogao učiniti toliko zla, primetih u strahu. Ostario si, a ne znaš ni ono što znaju i mala deca po ulici. Pitam ja tebe još jednom, kako si tako mogao proći ulicom i izazivati nered i to još na nenadležnom mestu? Ja sam ispravan, ti si lud, tako mator, ispravan, a kamo ti odličija? Nemam. Lažeš, matora kujo, nemam tako mi Boga. Nijedan, nijedan. Koliko ti je godina? 60. Zar za 60 godina nijedan orden? Pa gde si ti živeo? Na mesecu, gde li? Nijedan nemam, tako mi svega na svetu, uzeh se kleti. Šef se zapanjio čuda, zinu razrugači oči, zagleda su mene, pa ni reči da progovori. Kada se malo povrnu od čuda, naredi mlađima da što pre donesu 10 ordena. Iz pobočne sobe odmah donesoše vazdan raznih ordena, zvezda, lenti, ordena o vratu što se nose i vazdan medalja. Šef naredi te mi na brzu ruku metuše 2-3 zvezde, jednu lentu, 3-4 ordena obeseše mi o vrat, nekoliko prikačiše na kaput, a sem toga dometnuše još 20 raznih medalja i spomenica. Tako, brate, uzveknu šef zadovoljan što je izmislio način da spreči dalje škandale. Tako, dodade zatim, sada malo liči na obična čoveka, a onako mi uzbunio ceo grad, upao kao kakvo čudovište. A ti valjda nisi ni znao da je danas još i svečanost. Završi pitanjem, obrativ se meni. Nisam. Čudnovato. Reče on malo uvređen, počuta, pa će reći. Pre 5 godina, na današnji dan, oždrebljen je moj konj, što ga sada redovno jašem. I danas pre podne primao sam čestitanja od najotmenijih građana, a doveče će mog konja provesti oko 9 časova sa bakljadama kroz ulice i zatim će biti igranka u prvom hotelu gde imaju pristup najotmeniji građani. Sada se ja htjedoh zapanjiti od čuda, ali da on ne bi primetio, priberem se i priđem, te mu i ja čestitam rečima. Izvinite što nisam znao za taj vaš svečani dan i veoma žalim što vam nisam mogao u određeno vreme čestitati, ali evo to sada činim. On mi od sveg srca zahvali na iskrenim osjećanjima koja gajim prema njegovom vernom konju i odmah naredi da se donese posluženje. Poslužiše me vinom i kolačima i ja se pozdravih sa šefom i pođem sa jednim pandurom koga mi dade da me odvede u gostionicu, ukrašen zvezdama i ordenima, te sam mogao mirno ići ulicom bez graje i gužve od svetine, što bi moralo biti da sam onako bez odličija pošao. Onaj me pandur odvede u gostionicu kod mile nam napaćene otadžbine. Gostioničar mi odredi jednu sobu, te uđem da se odmorim. Jedva sam čekao da ostanem sam i da se priberem od čudnih utisaka koje ova zemlja na prvi mah učini na mene. Tek što sam zatvorio vrata za sobom, skinuo sa sebe ono silno ordenje i seo umoran i loman da danem dušom, a začuh kucanje na vratima. Napred, rekoh, aj šta sam znao drugo. U sobu uđe gospodski odeven čovek sa naočarima na nosu, a već i da ne pominjem neprestano
treba imati na umu da je svaki, ko manje, ko više, pretrpan ordenima. Kada sam išao u hotel sa onim pandurom, moram i to napomenuti, video sam gde vuku u zatvor jednoga što je ukrao cipele u nekoj radnji, a i njemu o vratu orden. Kakav mu je ono orden, upitam pandura. Ono je orden za zasluge na prosvetnom i kulturnom polju, odgovori on ozbiljno i hladno. Kakve su to zasluge? Pa on je, znate, bio kočijaš kod bivšeg ministra prosvete. Darovit kočijaš, odgovorio je pandur. Dakle, uđe čovek sa naočarima na nosu, pokloni se duboko, što i ja razume se uradim, i predstavi se kao viši činovnik iz Ministarstva za spoljne odnose zemaljske. Drago mi je, rekoh iznenađen ovom neočekivanom visokom posetom. Vi ste prvi put sada u našoj zemlji, gospodine, upita me. Prvi put. Vi ste stranac. Stranac. Došli ste nam kao poručeni, verujte, uzviknu taj viši činovnik oduševljeno. Mene to još više zbuni. Imamo jedno upražnjeno mesto za konzula. Tu biste, što je glavno, imali dobru platu i dobre dodatke na reprezentaciju, što biste vi, razume se, trošili na svoje lične stvari. Vi ste star, iskusan čovek, a dužnost vam je laka. Propagacija naše narodne ideje u krajevima gde živi naš narod pod tuđinskom upravom. Tamo ste došli kao da smo vam poručili. Već više od mesec dana kako se mučimo tražeći pogodnu ličnost za tu važnu tačku. Za ostala mesta imamo, dao Bog, strance. Imamo Jevre, Grke, Cincare, otkud oni. A koje ste vi narodnosti, ako smem pitati? Pa ja upravo, kako da vam kažem, i sam još ne znam. Rekoh zastiđen i taman da otpočnem pričati svoju tužnu porodičnu istoriju, dok me on prekide. Pjesnovši oduševljen od lanom od lan i zaigra po sobi od radosti. Prekrasno, prekrasno, nikad bolje. Vi ćete tek moći savjesno vršiti ovako svetao zadatak. Odmah idem ministru, a za nekoliko dana možete poći na put. Izgovori više činovnik van sebe od radosti i odjuri da saopšti svom ministru važno otkriće. Taman on ode, a ja sedoh i zaronim glavu među ruke. Nikako ne mogu da verujem da je sve ovo istina što sam do sada video u ovoj zemlji, dok opet neko zakuca na vrat. Napred. U sobu uđe opet neki drugi elegantno odeven gospodin i predstavi se opet kao viši činovnik nekog ministarstva. Reči mi da po nalogu gospodina ministra dolazi meni važnim poslom, a ja na to izrazim svoje neobično zadovoljstvo i sreću zbog takve počasti. Vi ste stranac, stranac. On me pogleda sa rešpektom, ponizno se pokloni do zemlje i taman da otpočne govoriti, a ja ga prekidoh rečima. Molim vas, gospodine, recite mi kako se zove ova vaša zemlja. Niste znali, uzviknu onaj i pogleda me sa još većim rešpektom i poniznošću. Stradija, dodade i ustuknu predamnom malo nazad. Čudan slučaj da se tako zvala i ona uzvišena viteška zemlja predaka mojih. Pomislih u sebi, ali njemu ništa ne rekoh, već ga upitam. Čime vas mogu služiti, poštovani gospodine? Osnovano je novo zvanje upravnika državnih dobara, pa sam slobodan da vas u ime gospodina ministra umolim da se primite tog visokog i patriotskog položaja. Vi ste na svaki način bivali već nekoliko puta do sada ministar. Nisam nikada. Nikada, uzviknuo za bezeknutog čuda. Onda na kako visoko položaju sa nekoliko plata? Nikada. Više činovnik kao da one me od čuda. Ne znajući šta dalje da preduzme u tom jedinstvenom slučaju, izvini se što me uznemirio, reče da će o tome našem razgovoru izvestiti gospodina ministra i ode. Sutradan su već sve novine pisale o meni. U jednima beše beleška. Čudo čoveka. U našem mestu već se od juče bavi jedan stranac kome je sada 60 godina, a nije nikada za to vreme bio ministar, niti je jednim ordenom odlikovan, pa čak nikada nije imao ni jednu državnu službu, niti ikada primao platu. Zaista, jedinstven slučaj u svetu. Kako smo saznali, to čudo čoveka ocelo je u hotelu kod mile nam napaćene otadžbine. Mnogi su ga juče posjetili i tvrde da se nimalo ne razlikuje od ostalih ljudi. Mi ćemo se postarati da ovom zagonetnom biću doznamo što detaljnije iz njegova života, što će na svaki način morati biti od velikog interesa po naše poštovane čitaoce, a po mogućstvu gledat ćemo da donesemo i njegovu sliku u našem listu.
Drugi su novine otprilike to isto saopštavale sa ovakvim dodatkom. Sem toga, doznali smo sa pouzdane strane da taj čudni čovek dolazi još i važnom političkom misijom. Vladin list opet učtivo demontuje te glasove ovako. Glupavi opozicioni listovi u svojoj šašavosti izmišljaju razne neistine i proturaju kroz svet obespokojavajući glasove kako je u našu zemlju doputovao neki stranac od svojih 60 godina koji, kako ti zvrndovi vele, nije nikada bio ni ministar, ni činovnik, niti ima ma kakvog odličja. Ovakve nemogućnosti i skroz neverovatne stvari mogu samo zamisliti i u zloj nameri proturiti skučeni, bedni i zlapeli mozgovi saradnika opozicione štampe. Ali im taj metak neće upaliti jer, hvala Bogu, evo već nedelju dana od kako je ovaj kabinet došao na vladu, a položaj mu nijedan put nije bio uzdrman kao što to žele glupaci iz opozicije. Oko hotela gde sam odseo, posle ovih člančića po novinama, poče se okupljati svet. Stanu gledaju blenu, pa jedni odlaze, drugi dođu i tako u svako doba stoji oko hotela velika rulja. A kroz nju se motaju prodavci listova i knjižica i deru se u sav glas. Nov roman, čudan čovek, svetska prva. Nova knjiga doživlja jednog starca bez ordena. Još je vazda bilo takve knježica. Čak i jedna meana istakla firmu kod čuda od čoveka, a na velikoj tabli naslikan čovek bez odlikovanja. Svet se počeo okupljati oko tog čudovišta i policija, naravno, šta će, kuda će, u interesu javnog morala zabrani tako sablažnjivu sliku. Sutradan sam morao promeniti hotel. Kada sam ulicom išao, morao sam ići pristojno, bar sa nekoliko ordena, te tako niko ne obraćaše pažnju na mene. Kao čovek stranac imao sam mogućnosti da se odmah poznam sa viđenijim ličnostima i ministrima i da se brzo posvetim svim državnim tajnama. Ubrzo sam imao čast takođe da posvetim sve ministre u njihovim kabinetima. Prvo ode ministru inostranih odnosa. Baš u taj mah kada ja naiđoh u hodnik gde beše dosta njih radi da izađu pred ministra, a momak objavi vičući na sav glas. Gospodin ministar ne može primiti nikoga jer je prilegao na divan da malo prospava. Publika se raziđe, a ja priđem momku sa rečima. Ako je moguće, javite gospodinu ministru da jedan stranac želi njemu. Momak se, čim ču reč stranac, učtivo pokloni i uđe u ministru kabinet. Na jedanest se otvoriše dvokrilna vrata i na njih se pojavi dežmakasti punačak omalen čovek, pokloni se s osmehom i dosta glupo i pozva me lično unutra. Ministar me privede jednoj fotelji i namesti da sednem, a on sede prema meni, prebaci nogu preko noge, pogladi se zadovoljno po oblom trbuhu i započe razgovor. Baš se radujem, gospodine, što ste me posetili. A ja sam već slušao mnogo o vama. Ja, znate, htedoh da legne malo da prospavam. Šta bi drugo, nema posla, pa od duga vremena prosto ne znam šta ću. U kakvim ste odnosima sa susednim zemljama, ako smem pitati, gospodine ministre? E, kako da vam kažem? Dobro, dobro, na svaki način. Pravo da vam kažem, ja nešto nisam o tome nimao prilike da razmišljam. Ali, ceneći po svemu, vrlo dobro, vrlo dobro. Nije nam se ništa zlo dogodilo, sem što su nam zatvorili na severu izvoz svinja, a na jugu upadaju i pljačkaju po našim selima. Ano ti susedne zemlje, no to nije ništa. To su sitnice. Štete za taj izvoz svinja. Čujem da ih mnogo imate u zemlji, primetim učtivo. Ima, hvala Bogu, ima ih dosta, ali sve jedno. Pojašće se ovde te svinje, još će biti jeftinije. A najzad, šta bi bilo kada ne bismo ni imali svinje? Moralo bi se opet živeti, odgovorim joj ravnodušno. U daljem razgovoru pričao mi je kako je izučavao šumarstvo, a sada rado čita članke o stočarstvu i kako misli da nabavi nekoliko krava i da gaje telad, jer tu može da su dobre prihodi. Na kom jeziku najviše čitate, upitam? Pa na našem jeziku. Ja drugi jezik ne volim i nisam hteo ni jedan učiti. A nije mi se ni ukazivala potreba za znanjem stranog jezika. Naročito na ovom položaju. To mi nije potrebno. Ako bi iskrsla takva prilika, lako je poručiti stručnjaka sa strane. Sasvim tako. Odobrim mu tako duhovite originalne misli, ne znajući ni sam šta bih drugo mogao činiti. Zbilja, volite li pastrnke?
upita me posle izvesnog čutanja. Nisam ih nikada jeo. Šteta. To je vrlo fina riba. Upravo specijalitet. Juče sam dobio od jednog prijatelja nekoliko komada. Vanredno dobra stvar. Pošto još neko vreme porazgovara smo tako o važnim stvarima, izvini se gospodinu ministru što sam ga svojom posjetom uznemirio možda u važnom državnom poslu, pozdravim se s njim i pođem. On me ljubazno isprati do vrata. Sutradan sam posjetio ministra policije. Pred ministarstvom masa naoruženih momaka namrštena izraza, čisto zlovoljni što već 2-3 dana kako nisu tukli građane, kao što je to običaj u toj strogo ustavnoj zemlji. Hodnici čekonice prepuni sveta što žele pred ministra. Koga sve tu nema? Neki su elegantno odeveni, sa cilindrom na glavi, neki opet podrpani, pocepani, jedni opet u nekakvim šarenim uniformama sa sabljama o bedrici. Nisam se hteo odmah javiti ministru želeći da se malo porazgovaram sa tim raznovrsnim ljudima. Prvo stupih u razgovor sa jednim otmenim mladim gospodinom i on mi reče da je došao tražiti državnu službu u policiji. Vi ste izgleda školovan čovek, a sigurno ćete dobiti odmah državnu službu, upitam. Mladi čovek prezno od tog mog pitanja i bojažljivo se okrete oko sebe da se uveri da li je ko čuo i obratio pažnju na moje pitanje. Kada vide da su ostali svi zauzeti jedan s drugim u svoje razgovore, pretresajući svoje nevolje, odahnu, a zatim mi glavom dade znak da govorim lakše i oprezno me povuče za rukav da stanemo malo u stranu dalje od ostalih. I vi ste došli da tražite službu? Upita me on. Ne, ja sam stranac putnik. Rad sam da govorim s ministrom. Zato vi tako glasno velite da ću kao školovan odmah dobiti državnu službu, reče on šapatom. Zar se ne sme to reći? Sme, ali bi meni škodilo. Kako škodilo? Zašto? Zato što se u ovoj struci ovdje u našoj zemlji ne trpe školovani ljudi. Ja sam doktor prava, ali to krijem i ne smijem nikome reći, jer kada bi ministar doznao, ne bih dobio službu. Jedan moj drug, također školovan, morao je da bi dobio službu, podneti uverenje kako nikada ništa nije učio, niti misli ništa učiti, pa je dobio službu i to odmah dobar položaj. Još sam sa nekolicinom razgovarao, a između ostalih i sa jednim uniformisanim činovnikom koji mi se požalio da još nije dobio klasu, a stvorio je krivice za veleizdaju petorici ljudi koji pripadaju opoziciji. Ja sam ga tešio zbog takve strašne nepravde koja se čini prema njemu. Zatim sam razgovarao sa jednim bogatim trgovcem koji mi pričaše mnogo iz svoje prošlosti. A od svega toga sam zapamtio samo kako je pre nekoliko godina držao prvi hotel u nekoj palanci i kako je stradao zbog politike jer je oštećen sa nekoliko stotina dinara. Ali odmah posle mjesec dana, kada dođeše na vladu njegovi ljudi, dobio dobre liferacije na kojima je zaradio veliki kapital. U tom veli on pade kabinet. Pa ste opet stradali? Ne, povukao sam se s političkog pola. Doduše, u početku sam pomagao naš politički list novcem, ali nisam išao na glasanje, niti se jače isticao u politici. Od mene je dosta i to. Drugi nisu ni toliko činili. A i umorila me politika. Šta će čovjek da se lomi celog veka? Sada sam došao gospodinu ministru da ga molim da me o idućim izborima izabere narod za narodnog poslanika. Pa valjda narod bira. Pa kako da vam kažem, jeste, ono bira narod, tako je po ustavu, ali obično bude izabran onaj koga policija hoće. Kada sam se tako narazgovarao sa publikom, priđe momku i rekoh mu, želim da izađem pred gospodina ministra. Momak me pogleda namršteno, gordo, sa nekim prezirom, pa će reći, čekaj, vidiš koliko tu ljudi čeka. Ja sam stranac, putnik i ne mogu odlagati, rekao huštivo i poklonio se pred momkom. Reč stranac imala je uticaja i momak odmah kao smušen jurnu u ministrovu kancelariju. Ministar me odmah primi ljubazno i ponudi da sednem, pošto se već pre toga razume se, kaže ko sam i kako se zovem. Ministar proteljast, suv čovek sa grubim, surovim izrazom lica koje odbija od sebe, iako se on trudi da bude što ljubazniji. Pa kako vam se dopada ovde kod nas, gospodine? Upita me ministar, smešeći se hladno preko srca. Ja se izrazim najlaskavije o zemlji i narodu i dodam. A naročito mogu čestitati ovoj divnoj zemlji na mudroj i pametnoj upravi. Ne zna prosto čemu čovjek preda se divi. He,
Moglo bi bolje biti, ali mi se trudimo koliko možemo, reče ponošljivo zadovoljan mojim komplimentom. Ne, ne, gospodine ministre, bez laskanja, bolje se ne da poželeti. Narod je, vidim, vrlo zadovoljan i srećan. Za ovo nekoliko dana bilo je već toliko svetkovina i parada, rekoh. Tako je, ali u tome narodnom raspoloženju ima nešto moje zasluge, što sam uspeo da Ustav, sem svih sloboda koje su date narodu i potpuno ujamčene, unesem još i ovo. Svaki građanin zemlje Stradije mora biti raspoložen i veseo i sa radošću pozdravljati mnogobrojnim deputacijama i depešama svaki važan događaj i svaki postupak vlade. Znam, ali kako se, gospodine ministre, to može izvesti? Upitam. Vrlo lako, jer se svaki mora pokoravati zakonima zemaljskim. Odgovori ministar i napravi lice važno, dostojanstveno. Lepo, primetim. Ali ako to bude kakva nepovoljna stvar po narod i njegove interese, kao i po interese zemlje. Eto, kao na primjer, juče sam doznao od gospodina ministra predsjednika da je zatvoren na severu izvoz svinja. A time će zemlja, kako izgleda, pretrpeti krvnu štetu. Tako je, ali to je moralo biti. Pa opet će zato danas sutra već stići tolike deputacije iz svih krajeva Stradije i čestitati ministru predsjedniku na tako mudrom i taktičkom vođenju politike sa tom susednom i prijateljskom zemljom, reče ministar oduševljeno. To je prekrasno i tako mudro uređenje može se samo poželeti, a slobodan sam ja da vam kao stranac iskreno čestitam na tom genijalnom zakonu koji je postao vašom zaslugom, a koji je usrećio zemlju i suzbio sve brige i nevolje. Za svaki slučaj, ako bi narod baš nešto i zaboravio da vrši svoju obavezu prema zakonu, to sam ja već, predviđajući i taj najgori slučaj, poslao pre 3 dana poverljiv raspis svim policijskim vlastima u zemlji i strogo im preporučio da narod povodom tog slučaja dolazi u što većem broju i čestita ministru predsjedniku. A ako se kroz koji dan otvori izvoz svinja, šta onda mislite? Upitam uštivo i radoznalo. Ništa prostije. Pošaljem drugi poverljiv raspis u kome ću opet tako isto narediti policiji da poradi da narod opet u što većem broju dolazi na čestitanje. To tako mora ići u početku poteško, ali će se narod postepeno navići pa će dolaziti i sam. Tako je, imate pravo, rekoh iznenađen ovim odgovorom ministrovim. Sve može da se učini, gospodine, samo kad se hoće i kada ima sloge. Mi u kabinetu pomažemo jedan drugoga da bi se naredba svakog člana vlade najtačnije vršila. Eto vidite, danas mi je ministar prosvete poslao jedan svoj raspis da ga i ja potpomognem i naredim svim policijskim organima u područnom mi ministarstvu da se strogo pridržavaju tog raspisa ministra prosvete. Neka važna stvar, ako smijem pitati. Vrlo važna, upravo neodložna. Ja sam učinio potrebne korake. Evo, vidite, reče i pruži mi u ruku tabak hartije. Uzeh čitati. Uviđa se kako se kojim danom sve više i više počinje kvariti jezik u našem narodu i da čak neki građani toliko daleko teraju te su, zaboravljajući odredbu zakonsku koja glasi: narodni jezik nijedan građani ne sme kvariti niti izvrtati red reči u rečenici i upotrebljavati pojedine oblike protivno propisanim i utvrđenim pravilima koje propisuje naročiti odbor gramatičara. Počeli čak i reč gnev, nažalost drsko i bez ikakvog zazora, izgovarati gnjev. Da se u buduće ne bi dešavale ovakve nemile pojave koje mogu biti od vrlo krupnih zlih posljedica po našu milu otadžbinu, to vam naređujem da silom vlasti zaštitite reč gnev, koju su tako nakazili, i da strogo po zakonu kaznite svakog onoga koji bi bilo ovu ili drugu reč, bilo gramatički oblik reči, svojevoljno menjao, ne pazeći na jasne odredbe zakonske. Pa zar se ovo kažnjava? Upitan preneraženo čuda. Razume se, jer to je već krupnija stvar. Za ovakav slučaj kazni se krivac ako se njegova pogreška dokaže svedocima od 10 do 15 dana zatvora. Ministar počuta malo, pa produši. O ovom treba da razmislite, gospodine. Taj zakon kojim imamo pravo da kažnjavamo svakog ako nepravilno upotrebljava reč i pravi gramatičke pogreške, ima neocenjive vrednosti još i sa finansijskog i političkog gledišta. Razmislite, pa ćete doći do pravilnog gledišta na celu stvar.
Pokušavam da se udubim u misli, ali nikakva pametna ideja da mi dođe na um. Što sam više mislio, sve sam manje razumevao smisao ministrovih reči, sve sam upravo manje znao o čemu mislim. Dok sam se ja mučio tim bezuspešnim pokušajima da mislim o tom čudnom zakonu u toj još čudnijoj zemlji, ministar me gledaše sa osmehom zadovoljstva što stranci ni izbliza nisu tako razumni, dosetljiva soja kao narod u zemlji Stradiji, koji ume izmisliti nešto toliko pametno što bi u drugom svetu važilo čak za čudo. Dakle, ne možete da se setite. Reče s osmehom i pogledam ispod oka ispitujući. Izvinite, ali nikako ne mogu. E vidite, to je najnoviji zakon koji ima velike vrednosti za zemlju. Prvo i prvo, kazne od takvih krivaca naplaćuje se u novcu i tu zemlja ima vrlo lep prihod, koji troši na popunjavanje deficita što se nađe u kasama načelnih prijatelja ili na dispozicioni fond odakle se nagrađuju pristalice vladine politike. Drugo, taj zakon koji izgleda tako naivan dosta može pomoći vladi pri izborima narodnih poslanika da uz ostala sredstva istera svoju većinu u Skupštini. Pa vi velite, gospodine ministre, da ste ustavom dali narodu sve slobode. Tako je. Narod ima sve slobode, ali ih ne upotrebljava. Upravo, kako da vam kažem, mi znate imamo nove slobodumne zakone koji treba da važe, ali nekako po navici, a i radije da vidite upotrebljavamo stare zakone. Pa zašto ste onda donosili nove zakone? Usudih se da upitam. Kod nas je takav običaj da se što češće menjaju zakoni i da ih ima što više. Mi smo u tome pretekli ceo svet. Samo za poslednjih 10 godina doneto je 15 ustava, od kojih je svaki po 3 puta bio u važnosti, odbacivan i opet nanovo priman. Te tako ni mi, niti se građani mogu razabrati i znati koji zakoni važe, a koji su odbačeni. Ja držim, gospodine, da u tome leži savršenstvo i kultura jedne zemlje. Dodade ministar na završetku. Imate pravo, gospodine ministre, i stranci vam moraju zavideti na takvom mudrom uređenju. Uskoro se pozdravim sa gospodinom ministrom i izađem na ulicu. Na ulici me iznenadi nepregledna masa sveta što se u grupama talasa sa sviju strana, skupljujući se pred jednom velikom kućom. Svaka od tih velikih grupa ljudi istakla svoju zastavu na kojoj je ispisano ime kraja iz koga je narod u grupi, a ispod toga reči: za Stradiju sve žrtvujemo ili Stradija nam je milija i od svinja. Ulica dobila naročito svečani izgled, na kućama istaknute bele zastave sa narodnim grbom u sredini, sve radnje zatvorene, a svaki saobraćaj prekinut. Šta je ovo, upitah radoznalo jednog gospodina na ulici. Svečanost, zar niste znali? Nisam. Pa o tome se piše po novinama već 3 dana. Naš veliki državnik i diplomata, koji ima velikih i ogromnih zasluga za otadžbinu, a i presudni uticaj na spoljnu i unutrašnju politiku naše zemlje, imao je jaku kijavicu koja je izlečena milošću Božijom i iskrenim zauzimanjem stručnih lekara, te sada to neće smetati velikom i mudrom državniku da svu svoju brigu i staranje posveti na dobro i sreću ove namučene zemlje i da je povede još boljoj budućnosti. Svet se okupi pred domom velikog državnika u tolikoj masi da je kiša najjača ne bi od ljudi, žena i dece mogla pasti na zemlju. Ljudi poskidali kape, a u svakoj grupi je po jedan kom iz džepa štrči napisan rodoljubivi govor. I na balkonu svog doma pojavi se sedi državnik, a gromoglasno živeo, prolomi vazduh i odjeknu celim gradom. Na svim okolnim kućama zazvečaše prozori i na njima se pojaviše mnoge glave. Ograde oko kuća, krovovi, sve to puno radoznalog sveta, pa čak i na svakoj bađi od tavana vire po 2-3 glave. Presadoše uzvici, nastade mrtva tišina, dok iz mase zacikta tana glas. Mudri državniče, živeo, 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 prekidoše govornika burni i silni uzvici, a kada se stiša rodoljubiva masa, govornik produži. Narod moga kraja lije tople suze radosti i klečeći na kolenima zahvaljuje premilostivom tvorcu koji milošću svojom otkloni veliku bedu od našeg naroda i dade ozdravljenje tebi, vrli naš državniče, da nam dugo poživiš na sreću naroda i ponos zemlje. Završi govornik, a hiljadama grla uzviknu: živeo!
Mudri državnik zahvali govorniku na iskrenom čestitanju i napomenu da će sve njegove misli i osjećanja biti i u buduće upravljeni na to da se ojača kultura, privreda i blagostanje mile otadžbine. Razume se, posle tog njegovog govora ponovi se nebrojeno puta živeo. Sada se tako izređa deseta govornika iz raznih krajeva otadžbine, a posle svakog govora stari državnik je odgovarao rodoljubivim i jezgrovitim govorima. Naravno, kroz sve je to bilo isprepletano, ono oduševljeno, gromoglasno, živeo. Dugo je trajalo dok se svi ti obredi izvršiše, a kada se dođe kraju, zasvira muzika kroz sve ulice, a svet je šetao gore-dole uveličavajući time svečanost. Uveče je bilo osvetljenje i opet muzika. Uz zapaljene buktinje koje nosaše rodoljubiva masa sveta, prolamaše vazduh po ulicama ovog srećnog grada. A u visini, u tamnom vazduhu, rasprskavale su se raketle, te zasija ime velikog državnika koje izgleda kao od sitnih zvezdica opleteno. Posle toga nastade duboka, tiha noć i rodoljubivi građani divne zemlje Stradije, umoreni vršeći uzvišene građanske dužnosti, zaspaše slatkim snom, snivajući srećnu budućnost i veličinu svoje mile otadžbine. Razbijen ovim čudnim uticima, ne mogu cele noće zaspati i tek pred zoru što me, obučena sa naslonjenom glavom na sto, zanese san, a kao da čuh neki strašan demonski glas sa zlokobnim kikotom. To je tvoja otadžbina. Trgoh se i grudi zadrhtaše od strašne slutnje, a ušima odjeknu ono pakosno. Sutradan se već o toj svečanosti pisalo u svim listovima zemaljskim, a u Ladinom listu naročito, u kome sem toga beše vazdan telegrama i svi u krajeva Stradije, u kojima se nebrojeno mnogo potpisa žali što se nije moglo stići da lično iskažu svoju radost zbog srećnog ozdravljenja velikog državnika. Sem toga, glavni lekar državnikov postade odjednom slavan čovek. U svim listovima moglo se čitati kako će svesni građani ovog ili onog mesta, ovog ili onog sreza ili kraja, ceneći zasluge lekara Mirona, tako se zvao, kupiti takav i takav skupoceni poklon. U jednim novinama stoji: saznali smo da je grad Kradija, po ugledu na druge gradove, sprema skupoceni poklon lekaru Mironu. To će biti mala srebrna statua Eskulapova, koja će u rukama držati takođe srebrni divit, oko koga se prepliću dve pozlaćene zmije sa dijamantima mesto očiju i u ustima drže sveće. Na grudima Eskulapovim biće zlatom urezane reči: građani grada Kradije, iz večne zahvalnosti za zasluge prema otadžbini, lekaru Mironu. Ovakvih vesti bile su prepune novine. Svuda su po zemlji spremani lekaru skupoceni pokloni i putem telegrama iskazivala zahvalnost ovom srećnom lekaru. Jedan grad je toliko bio oduševljen da je čak počeo podizati veličanstvenu vilu na kojoj će biti uzidana grdno velika mermerna ploča i na toj ploči izraz narodne zahvalnosti. A već samo po sebi se razume da je odmah izrađena i umnožena slika koja je predstavljala kako se veliki državnik rukuje i zahvaljuje lekaru za iskreno zauzimanje. Ispod nje je tekst: hvala ti, odani Mirone, ti si otklonio od mene bolest koja me ometala da se sav posvetim staranju za sreću svoje drage otadžbine. Ja sam samo vršio svoju svetu dužnost prema otadžbini. Više njihovih glava lebdi u oblaku golub i u kljunu nosi traku na koje su reči: milostivi tvorac otklanja svako zlo od Stradije koja mu je u volji. Više goluba je krupa naslov za spomena dan srećnog ozdravljenja velikog državnika Simona. Mislim, tako se zvao, ako se dobro sećam. Po svim ulicama i hotelima nose dečaci ove slike i viču u sav glas: nove slike, državnik Simon i lekar Miron. Kada sam pročitao nekoliko listova, u svakom gotovo bila je opširna biografija čuvenog i rodoljubivog lekara, rešim se da odem gospodinu ministru privrede zemaljske. Ministar privrede, postari, omalen, žurav čovek, prosed sa naočarima na nosu, dočeka me ljubaznije nego što sam i mogao očekivati. Namesti me da sednem kraj njegovog stola, a on sede za sto na svoje mesto. Sto je bio prekriven nekim starim knjigama sa požutilim lišćem i otrcenim koricama. Odmah ću da vam se pohvalim. Ne možete verovati koliko sam zadovoljan. Šta mislite, šta sam pronašao?
neki način kojim ćete moći usavršiti privredu zemlje. O ne, kakvu privredu? Privreda je usavršena dobrim zakonima. O tome više ne treba ni misliti. Ja začutah, ne znajući šta da mu kažem, dok mi on sa dobroćudnim, blaženim osmehom reče, pokazujući neku staru knjižurinu. Šta mislite, koje je ovo delo? Ja se učinim kao da se sećam, dok će on opet sa onim blaženim osmehom. Omirova Ilijada, ali vrlo, vrlo retko izdanje. Izgovori sladeći svaku reč i uze me ljubopitljivo gledati kako će me to iznenaditi. I zaista sam bio iznenađen, ali samo iz drugih razloga, ali sam se pravio kako me baš ta retkost zadivljuje. To vam je divno, rekoh, ali kada vam još kažem da ovog izdanja više i nema, da to je veličanstveno, uzvihnuh kao oduševljeno i uzeh razmatrati knjigu, pravići se duboko tronut i zainteresovan tom retkošću. Jedva sam uspeo raznovrsnim zapitkivanjima da odvratim razgovor od tog njegovog omira o kome ja nisam nikada čuo reči. Uzimam slobodu, gospodine ministre, da vas zapitam o tim valjanim privrednim zakonima, rekoh. To su zakoni, upravo reći, klasični. Nijedna zemlja, verujte, ne troši na podizanje privrede koliko naša zemlja. Tako i treba, rekoh. To je najvažnija osnova za napredak svake zemlje. To sam i ja, razume se, imao na umu kada sam uspeo da se što bolji zakoni naprave i da se što veći budžet odobri za podizanje privrede i industrije u zemlji. Koliki je budžet, ako smem pitati, gospodine ministre? Lanjske godine, kada je bilo drugo ministarstvo, bio je budžet manji, ali ja sam uspeo velikim trudom i zauzimanjem da u budžet uđe 5 miliona dinara. To je za vašu zemlju dovoljno? Dovoljno? E sad, vidite, u zakoni uneta i ova tačka. Žito i uopšte usevi moraju dobro uspevati i mora ih biti što više. To je povoljan zakon, rekoh. Ministar se zadovoljno osmehnu pa produži. Razgranao sam činovništvo u svojoj struci tako da svako selo ima privredno nadleštvo od 5 činovnika, od kojih je najstariji upravnik ekonomije i privrede sela toga i toga. Zatim, u svakom sreskom mestu je ekonom za srez sa velikim personalom činovnika i nad svima su pokrajinski ekonomi, ima ih 20, na koliko je pokrajina podeljena naša zemlja. Svaki od pokrajinskih ekonoma ima celokupan nadzor sa svojim činovništvom da motri na svim ostalim činovnicima vrše li svoju dužnost i da utiče na snaženje privrede u celom kraju. Preko njega vrši ministarstvo koje ima 20 odeljenja i u svakom po jednog šefa odeljenja sa velikim brojem činovnika prepisku sa celim krajem. Svaki šef odeljenja u ministarstvu ima prepisku sa pojednim ekonomom pokrajinskim, a oni posle o tome izveštavaju ministra preko njegovih ličnih sekretara. To je onda užasna administracija, primetim. Vrlo velika. Naše ministarstvo ima najveći broj numera od svih ostalih. Činovnici nemaju kada od akata da dignu glave povazda. Posle malog ćutanja produži ministar. Posle toga ja sam udesio da svako selo ima dobro uređenu čitaonicu koja mora biti snabdevena dobrim knjigama za ratarstvo, šumarstvo, stočarstvo, pčelarstvo i druge grane privrede. Seljaci sigurno rado čitaju. To je obavezno, kao i vojna obaveza. 2 časa pre podne i 2 časa popodne mora svaki radnik seljak provesti u čitaonici gde čita ili mu čitaju ako nije pismen. A sem toga im činovnici drže predavanja o savremenom racionalnom obdelavanju zemlje. Pa kada onda rade u polju, upitam. E, vidite kako je. U početku izgleda tako. Ovo je spor način koji će u prvi mah izgledati nepodesan, ali poslije će se tek videti blagotvorni uticaj ove krupne reforme. Po mom dubokom uverenju, najglavnije je da se prvo teorija dobro utvrdi, pa će poslije ići lako. I onda će se vidjeti da će se sve ovo vreme provedeno u teorijskom izučavanju privrede stostruko nadoknaditi. Treba, moj gospodin, imati jaku osnovu, tema je zdrav, pa podizati zgradu. Završi ministar i od uzbuđenja obrisa znoje sa čela. Potpuno odobravam vaše genijalne poglede na privredu, rekoh oduševljeno. I tako sam tamo lepo rasporedio 5 miliona dinara, 2 miliona na činovnike, 1 milion honorara piscima za udžbenike iz privrede, 1 milion na zasnivanje biblioteka i 1 milion na dijurne činovnicima. To je taman 5. To ste divno udesili. Dosti na biblioteke trošite. E vidite,
Ja sam sada izdao raspis da se, sem privrednih knjiga, nabavljaju i udžbenici za grčki i latinski jezik, te se seljaci posle poljskog rada mogu učeći klasične jezike oblagorođavati. Svaka čitaonica ima Omira, Tacita, Peterkula i vazda drugih lepih dela iz klasične literature. Divota. Uzviknem raširenih ruku i odmah ustanem te se pozdravim sa gospodinom ministrom i pođem, jer mi već bučaše glava od te velike reforme koju nisam mogao shvatiti. Ministar finansija, kada odoh da ga posjetim, primio me je odmah, iako je, kako on kaže, bio u velikom poslu. Baš dobro što ste došli, gospodine, te ću se tako malo odmoriti. Dosad sam radio, pa me, verujte, već glava boli, reče ministar i pogleda me klonulim, pomućenim pogledom. Zaista je vaš položaj vrlo težak pri tako ogromnom radu. Bez sumnje ste razmišljali o kakvom važnom finansijskom pitanju, primetim. Držim da će vas na svaki način zanimati polemika koju vodim sa gospodinom ministrom građevina o jednom vrlo važnom pitanju. Od jutro sam puna 3 časa na tome radio. Držim da ja imam pravo i da zastupam pravednu stvar. Evo, pokazat ću vam članak koji sam priredio za štampu. Ja sam s nestrpljenjem očekivao da čujem taj znameniti članak i da u isto vreme saznam oko čega se vodi ta važna i očajna borba između ministra finansija i ministra građevina. Ministar dostojanstveno, sa svečanom ozbiljnošću na licu, uze u ruke rukopis, iskašlja se i pročita naslov. Još 2-3 reči povodom pitanja. Dokle se na jug u starom veku prostirala granica naše zemlje? Pa to je, kako izgleda, neka istorijska rasprava. Istorijska, reče ministar malo začuđen, tako neočekivanim pitanjem i pogleda me preko svojih naočara tupim, umornim pogledom. Vi se bavite istorijom? Ja, uzviknu ministar s nešto ljutnje u glasu. To je nauka kojom se ja bavim već blizu 30 godina i to da ne laskam sebi sa uspehom, završi ministar i pogleda me prekorno. Ja veoma cenim istoriju i ljude koji ceo svoj život posvete toj zaista važnoj nauci. Rekoh učitivo da bih koliko toliko opravdao svoj malopređašnji zaista nerazmišljeni postupak. Ne samo važna, gospodine moj, već najvažnija, razumete li, najvažnija, uzviknu oduševljeno ministar i pogleda me značajno ispitujući. Sasvim tako, rekoh. Eto vidite, opet će ministar. Koliko bi bilo štete kada bi se, recimo, o granici naše zemlje utvrdilo onako kako to iznosi moj kolega ministar građevina. A on je istorik, prekidao ga pitanjem. Nadri istorik. On svojim radom na toj nauci samo štete donosi. Uzmite samo pa čitajte njegove poglede povodom tog pitanja o staroj granici naše zemlje, pa ćete vidjeti koliko tu ima njegovog neznanja, pa čak ako hoćete pravo i nepatriotizma. Šta on dokazuje, ako smem znati, upitan ga. Ne dokazuje on ništa, gospodine moj. Žalosno je to dokazivanje kad on veli da je stara granica sa južne strane išla severno od grada Kradije, a to je nepoštenje, jer naši neprijatelji onda mogu sa mirnom savešću polagati pravo na zemljište do više Kradije. Šta mislite, koliko štete time nanosi ovoj napaćenoj zemlji? Uzviknu ministar ljutito, s pravednim gnevom, uzdrhtalim, bolnim glasom. Neizmerna šteta, uzviknem ja, kao preneražen tom strahotom koja bi postigla celu zemlju zbog neznanja i nerazumevanja ministra građevina. Ja to pitanje, gospodine, neću ostaviti, jer to mi najzad nalaže dužnost koju imam da činim prema našoj miloj otadžbini kao sin nje. Ja ću to pitanje izneti i pred samo narodno predstavništvo, pa neka ono donese svoju odluku koja ima da važi za svakog građanina ove zemlje. U protivnom slučaju ja ću dati ostavku, jer ovo je već drugi moj sukob sa ministrom građevina i to sve zbog tako važnih pitanja po zemlju. Pa zar Skupština može i o tim naučnim pitanjima donositi odluke? Zašto ne? Skupština ima pravo da svim pitanjima donosi odluke koje su obavezne za svakoga kao zakon. Juče je baš jedan građanin podneo Skupštini molbu da mu se dan rođenja računa 5 godina ranije nego što se rodio. Kako to može, uzviknuh i nehotice od čuda. Može, zašto ne? On se, recimo, rodio 74. godine, a Skupština njegov dan rođenja proglasi da je u godini 69. Čudnovato. A šta mu to treba? Treba mu, jer tek tako ima pravo da se kandiduje za poslanika na jedno upražnjeno mesto, a on je naš čovjek pomagaće svojski postojeće političko stanje.
zaprepašćen od čuda, nisam umeo ni reći progovoriti. Ministar to kao da primeti, te će reći. Vas kao da to čudi. Takvi slični slučajevi nisu retki. Jednoj gospođi Skupština je uvažila molbu takve iste prirode. Ona je opet molila da je Skupština oglasi za 10 godina mlađu nego što je. Jedna je opet podnela molbu da Narodno predstavništvo donese merodavnu odluku da je u braku sa svojim mužem rodila 2 dece koje odmah postaju zakoniti naslednici njenog bogatog muža. I Skupština, razume se, kako je ona imala jakih i dobrih prijatelja, usvoji njenu naivnu i plemenitu molbu i oglasi je majkom 2 dece. A gde su deca, upitam? Koja deca? Pa deca o kojoj govorite. Ta dece nema, razumete li, ali se računa zbog te odluke skupštinske da ta gospođa ima 2 deteta i tako je prestao ređav život između nje i njenog muža. To ne razumem, primetim, iako čak ne beše uštivo da to kažem. Kako ne razumete? Vrlo prosta stvar. Taj bogati trgovac, muž te gospođe, o kojoj govorimo, nema sa njom dece. Razumete? Razumem. E, lepo. Sad pazite dalje. Kako je on vrlo bogat, to zaželi da ima dece koja će naslediti njegovo veliko imanje i usled toga dođe do vrlo rđavog života između njega i njegove žene. Njegova žena onda, kao što vam kažem, podnese skupštini molbu i skupština povoljno reši. Pa je li bogati trgovac zadovoljan takvom odlukom Narodnog predstavništva? Razume se da je zadovoljan. Sada je potpuno umiren i veoma od tada voli svoju ženu. Razgovor je tekao dalje, razgovarali smo o mnogim stvarima, ali se gospodin ministar nijednom rečju ne dotače pitanja finansijskih. Naposledku, okuražih se da ga najponiznije zapitam. Finansije su vrlo dobro uređene u vašoj zemlji, gospodine ministre. Vrlo dobro, reče on s pouzdanošću, pa odmah zatim dodate. Glavna je stvar budžet dobro izraditi, pa sve ide lako. Koliko je miliona godišnje budžet vaše zemlje? Preko 80 miliona, ali evo kako je raspoređen. Za bivše ministre koji su sada bili u penziji, bilo na raspoloženju 30 miliona. Za nabavljanje ordenja 10 miliona. Za uvođenje štednje u narod 5 miliona. Izvinite, gospodine ministre, što vas prekidam. Ne razumem, kakav je izdatak od 5 miliona za uvođenje štednje? E vidite, gospodine, štednja je neosporno najvažnija stvar kada je već reč o finansiranju. Te novine nema nigde u svetu, ali nas je tome nevolja naučila zbog rđavih finansijskih prilika u zemlji. Te smo tako hteli da žrtvujemo tu priličnu sumu godišnje samo da bismo narodu pomogli i olakšali mu koliko toliko. Sada će na svaki način poći nabolje, jer je već za ovo kratko vreme izdat čitav 1 milion piscima knjiga o štednji za narod. Ja sam i sam nauman da koliko toliko pomognem narodu u tom pogledu, te se počeo pisati delo Štednja u našem narodu u starom veku. A moj sin piše delo Uticaj štednje na kulturni napredak u narodu. A moja ćerka je do sada napisala 2 pripovetke, opet za narod, u kojima se iznosi kako valja štedeti. A sada piše i 3. Raskošna ljubica i štedljiva Mica. Mora biti neka vrlo lepa priča. Vrlo lepa, u njoj se iznosi kako propada Ljubica zbog ljubavi, a Mica se udala za velikog bogataša i uvek se odlikovala štednjom. Ko štedi, tome i Bog pomaže, završuju se priče. To će imati neobično dobar uticaj na narod, rekoh oduševljeno. Razume se, produži gospodine ministar. Velika i značajna uticaja. Evo, na primer, od kada je ustanovljena štednja, moja ćer je već preko 100.000 uštedela za mira sebi. To vam je onda najvažnija partija u budžetu, primetim. Tako je, ali je samo bilo mučno doći na tako srećnu misao, a ostale su budžetske partije bile i ranije, pre moga ministrovanja. Naprimjer, za narodne svečanosti 5 miliona, na poverljive vladine izdatke 10 miliona, za tajnu policiju 5 miliona, za održavanje i utvrđivanje vlade na svom položaju 5 miliona. Tu smo kao i svuda veoma štedljivi. I sada dolazi ono sve ostalo manje važno u budžetu. A na prosvetu, vojsku i ostalo činovništvo? Jeste, imate pravo. I tu sem prosvete ide oko 40 miliona, ali to ulazi u redovni godišnji deficit. A prosveta? Prosveta? E, ona već, razume se, dolazi u nepredviđene izdatke. Pa čime onda pokrivate tako veliki deficit? Ničim. Čime se može pokriti? To dolazi u dug.
Čim se nakupi poviše deficita, mi zaključimo zajam, pa tako opet. Ali se, s druge strane, staramo da u nekim budžetskim partijama bude suficita. Ja sam već u svom ministarstvu počeo uvoditi štednju, a na tome živo rade i ostale moje kolege. Štednja, kao što vam kažem, to je osnova za blagostanje svake zemlje. Juče sam u interesu štednje otpustio jednog služitelja. To je već ušteda od 800 dinara godišnje. To ste dobro učinili, primetih. Moralo se, gospodine, već je dared početi starati o blagostanju narodnom. Momak plače da ga primim opet, moli, a nije grešnik ni rđav, ali što ne ide, ne ide, jer to zahtevaju interesi naše mile otadžbine. S polovinom ću plate služiti, veli on meni. Ne može da bude, rekoh, ja jesam ministar, ali ovo nisu moje pare, već narodne, krvavo stečene, i ja moram o svakom dinaru voditi ozbiljna računa. Molim vas, gospodine, recite sami, otkud ja smem uludo baciti državnih 800 dinara? Završi ministar i sa raširenim rukama očekivaše od mene pozitivan odgovor. Sasvim tako. Eto, onome je izdata velika suma novca jednom članu vlade da leči ženu iz budžeta na poverljive izdatke. I onda, ako se ne pazi na svaku paru, kako će narod plaćati? A koliki su prihodi u zemlji, gospodine ministre, to je, držim, važna stvar. Te, to baš i nije važno, kako da vam kažem, upravo ne zna se još koliki su prihodi. Čitao sam nešto o tome u jednom stranom listu, ali ko zna je li to tačno. Tek na svaki način ima dosta prihoda, dosta, bez sumnje, reče ministar sa ubeđenjem i nekom stručnjačkom važnošću. U tom prijatnom i važnom razgovoru prekide nas momak koji uđe u ministrovu kancelariju i javi da jedna činovnička deputacija želi pred gospodina ministra. Zvaću ih malo čas, neka pričekaju, reče momku, a zatim se obrati meni. Verujte da sam tako umoran od tog mnogog primanja od ovo 2-3 dana da mi čisto glava buči. Ovo sad s vama što sam ugrabio da provedem u prijatnom razgovoru. Dolaze poslom, upitah. Imao sam, evo vidite, baš tu na nozi grdno veliki žulj, pa sam ga pre 4 dana operisao i operacija, Bogu hvala, ispala vrlo srećno. Zbog toga dolaze činovnici sa svojim šefovima na čelu, te mi čestitaju, izražavaju svoju radost zbog srećno izvršene operacije. Ja se izvinim gospodinu ministru što sam ga smetao u poslu, a da ga ne bih i dalje prekidao, to se najučtivije pozdravimo i izađem iz njegovog kabineta. I zaista, o tom žulju ministra finansija beše i u novinama vazda novih saopštenja. Činovnici nadleštva juče u 4 popodne sa svojim šefom na čelu bili su deputativno kod gospodina ministra finansija da mu čestitaju s radošću srećnu operaciju žulja. Gospodin ministar ih je izvoleo ljubazno i svesrdno primiti, a tom prilikom je gospodin šef u ime svojih činovnika, svog nadleštva, izgovorio dirljiv govor u tom smislu, a gospodin ministar je zahvalio svima na toj retkoj pažnji i iskrenom osjećanju. Kada sam izašao na ulicu, opet ulica prepuna silnog sveta što se talasa na sve strane, a graja da uši zaglunu. Kuda će ovaj ovoliki svet? Šta je sad opet? Sigurno deputacija kakva. Mislio sam u sebi, gledajući sa čuđenjem u tu nebrojenu šarenu masu raznovrsna sveta i priđem prvome što beše do mene, te ga zapitam. Kuda žuri ovaj ovoliki svet? On se osjeti duboko uvređen od tog mog glupog pitanja, pogleda me ljutito iz prezrenje, pa se okrete leđima meni i pođe za masom. Zapitam drugog, trećeg i svakim iz prezrenja pogleda i ne odgovori. Najzad se namerim na jednoga s kojim sam se poznao prilikom pokretanja jednog patriotskog lista, a već u toj zemlji, da se ne čudite, svaki dan se pokreće po nekoliko listova, te upitah i njega. Kuda žuri ovoliki svet, a strepim da li ću i sa ovim poznatim patriotom još gore proći nego sa ostalima. I on me pogleda prezrivo, pa zagušenim glasom puni srdžbe i gneva izgovori: sramota. Ja se zastideh i jedva promucam. Izvinite, nisam imao nameru da vas vređam, samo sam hteo da zapitam. No, to je lepo pitanje. Gde ti živiš? Zar te nije sramota da pitaš za jednu stvar koju stoka može znati? Naša zemlja strada i mi svi žurimo da joj priteknemo u pomoć kao njeni voljeni sinovi, a ti se iščuđavaš i ne znaš za tako važan događaj. Izgovori moj poznani glasom što drhti patriotskim bolom.
Ja sam se dugo izvinjavao i pravdao za tako krupnu pogrešku koju sam nerazmišljeno učinio i zamolim ga za oproštaj. On se odobrovolji, ispriča mi kako Anuti, jedno ratoborno pleme, upada s juga u njihovu zemlju i čini grdne zulume. Danas je stigla vest, produži on govor, da su noćas potukli mnoge porodice, popalili mnoge domove i zaplenili mnogu stoku. To je strašno. Rekoh i stresim se od užasa i dođe mi da jurnem na jug zemlje i da se pobijem sa Anutima, jer me tako zabole stradanje nevinih mirnih građana od njihova varvarstva, pa čisto zaboravih da sam star, iznuren i nemoćan i osjetih u tom trenutku mladičku snagu. Pa zar smemo mi ostati gluvi prema tim pokoljima i tom zverskom postupanju naših suseda? Nikako, uzviknuh oduševljen njegovim vatrenim rečima, i od Boga bi bila grehota. Zato i žurimo na zbor. Nijednog svesnog građanina nema koji na ovaj zbor neće doći. Samo će svaki stalež za sebe držati zbor na zasebnom mestu. Što to? He, što? Naša večita nesloga. Ali ipak svaki zbor će doneti jednodušnu odluku patriotsku. Uostalom, i bolje što više. A glavno je da smo svi u osjećanju i mislima složni. Dišemo jednom dušom kada je pitanje o našoj miloj otadžbini. I zaista, svet se poče odvajati u razne grupe, ići raznim pravcima, svaka grupa žuri na svoje određeno mesto gde će držati zbor. Kako, razume se, nisam mogao stići na sve zborove, to se sa svojim poznanikom uputim tamo kuda iđoše on i njegova grupa. To su bili činovnici sudske i policijske struke. Sađo smo u prostranu salu jednog hotela u kojoj već behu spremna sedišta i sto sa zelenom čohom za sazivače zbora. Rodoljubivi građani posjedaše na stolice, a sazivači zauzeše svoja mesta za stolom. Braćo, poče jedan od sazivača. Vi već znate što smo se ovde okupili. Sve je vas ovde skupilo plemenito osjećanje i želja da se nađe leka i stane na put drskim upadima anuskih četa u južne krajeve naše drage otadžbine. Da se pomogne nesrećnom narodu koji strada. Nego pre svega, gospodo, kao što znate, pri ovakvim prilikama red je da se izabere predsednik, potpredsednik i sekretar zbora. Posle druge graje završe toga što otvori zbor za predsednika, a one druge sazivače za ostalo zborsko časništvo. Pošto se po utvrđenom redu i običaju časnici odborski zahvališe rodoljubivom skupu na toj retkoj počasti, predsednik lupi u zvono i objavi da je zbor otvoren. Želi ko da govori, upita. Javi se jedan iz prvog reda sedišta i reče da je red da se sa zbora pozdravi vlada i veliki mudri državnik, koji će samom vladaru protumačiti izraze njihove vernosti i odanosti. Zbor primi taj predlog i odmah se spremiše napismeni pozdravi koji behu aklamacijom usvojeni, ali da se samo na nekim mestima udesi red reči pravilno po sintaksi. Sadoše se javljati govornici sve jači i jači. Svaki govor beše pun rodoljublja, pun bola i pun gneva prema Anutima. Svaki je od govornika bio saglasan s predlogom prvog govornika da se bez ikakvog odlaganja, jer je stvar i inače hitne prirode, donese odmah tu na zboru oštra rezolucija kojom će se najenergičnije osuditi varvarski postupci Anuta. I tu odmah izabraše trojicu koji su dobro vladali jezikom da sastave rezoluciju u pomenutnom smislu i da pročitaju u zboru radi odobrenja. U isti mah javi se jedan sa gotovom rezolucijom i zamoli zbor za dozvolu da je pročita, pa ako se zbor složi s njom, da se primi. Odobriše mu i on uze čitati. Činovnici sudske i policijske struke, okupljeni na današnjem zboru, duboko potreseni nemilim događajima koji se svakodnevno, nažalost, odigravaju u južnim krajevima naše zemlje, zbog varvarskog ponašanja anuskih četa, nalaze se pobuđeni da donesu sledeću rezoluciju. 1. Duboko sažaljavamo što je naš narod u tim krajevima snašla takva beda i nesreća. 2. Najoštrije osuđujemo divlje postupke Anuta uzvikujući dole s njima. 3. S gnušanjem i prezirom konstatujemo da su Anuti nekulturan narod, nedostojan pažnje svojih prosvećenih suseda. Ova rezolucija bi jednoglasno primljena u načelu, ali pri burnoj debati u pojedinostima bi još usvojeno da se kod druge tačke doda kod divlje još i reč odvratne. Zatim ovlastiše upravu da u ime zbora potpiše rezoluciju i zbor se raziđe u najvećem redu.
Na ulici opet graje masa sveta što se vraćaše sa mnogih patriotskih zborova. Na licima se njihovima sada primaćivaše duševni mir, kao ono kada čovek osjeti zadovoljstvo posle izvršene teške, ali plemenite uzvišene dužnosti. Na mnogim mestima čuo sam razgovor ovakve prirode. Nije trebalo ipak da bude onako oštro, dokazuje jedan. Šta nije trebalo? Dobro je ono. Nije, nego šta misliš? Prema takvim životinjama treba biti grub i oštar, ljuti se drugi. Znam, molim te, ali ne ide, nije taktično, opet će prvi. Kakav tak prema njima još hoćeš? Da se valjda ne zameramo tako valjanim ljudima, šta li? Ovako ti njima, pa kad čita, nek se strese, opet će drugi. A glas mu drhti od ljutine. Pa mi baš i treba, kao prosvećeni, da budemo uzvišeniji od njih, a posle toga treba biti oprezan da se ne zameramo susednoj zemlji, razlaže onaj miroljubivi i taktični. Pred večer tog istog dana već su se u novinama mogle čitati mnogobrojne rezolucije donete tog dana narodoljubivim zborovima. Niko nije izostao, a da ne pohita zemlju u pomoć. Prepune novine, rezolucija profesora povodom nemilih događaja na jugu Stradije, rezolucija omladine, rezolucija učitelja, rezolucija oficira, rezolucija radnika, trgovaca, lekara, prepisivača. Jednim slovom, niko nije izostao. Sve su rezolucije u jednom duhu, sve oštre i odlučne, u svako ima ono duboko potreseni, najoštrije osuđujemo i tako dalje. Uveče je opet nastalo veselje u gradu, a zatim miran, tih i spokojan san miroljubivih i kuražnih sinova srećne zemlje Stradije. Sutradan su stizale vesti iz ostalih krajeva Stradije. Nijednog jedinog mesta nema gde ne bejaše doneta oštra rezolucija povodom posljednjih nemilih događaja, kako su to Strađani nazivali. A već po sebi se razume da je svaki građanin za ove velike usluge otadžbini ko manje, ko više obasut odlikovanjima za građansku kuraž i vrline. I mene oduševi taj bujni narod pun građanske svesti i samopregorevanja za opštu stvar, pa mi se iz grudi ote uzvik. Stradio, ti nećeš nikada propasti, pa ma svi narodi propali. Ha, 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 ha. U tom trenutku, kao da mi zazvoni ušima opet onaj satanski, po drugim smeh nekog zlog duha ove srećne i blažene zemlje. Nehotice uzdahnem. Iako sam mislio da prvo ide ministru prosvete, ipak zbog ovih posljednjih nemilih događaja, zaželim da čujem šta o tome misli ministar vojni, te se još istog dana uputim njemu. Ministar vojni, mali žurav čovek sa upalim grudima i tankim ručicama, tek beše svršio molitvu malo pre no što mene primi. U njegovoj kancelariji se osjećao miris izmirne i tamjana kao god u kakvom hramu, a na stolu njegovom vazda pobožnih starih i već požutelih knjiga. Ja u prvo vreme pomislih da sam pogrešio i došao drugom kome, ali me uniforma višeg oficira, što je gospodin ministar imaše na sebi, ipak protivno me uveravaše. Izvinite, gospodine, reče blago nežnim tankim glasom, sada sam baš svršio svoju redovnu molitvu. Ja to činim uvek kad god sedam za posao, a naročito sada molitva ima mnogo više smisla zbog ovih posljednjih nemilih događaja na jugu naše mile zemlje. Ako oni produže svoje upade, to još može doći do rata, upitam. A ne, nema takvih opasnosti. Ali ja držim, gospodine ministre, da je to već opasnost kada oni ubijaju ljude i pljačkaju svakodnevno po čitavom jednom kraju vaše zemlje. Ubijaju, to jeste, ali mi ne možemo biti tako nekulturni, tako divljački kao. Ovde je hladno, kao da od nekuda ima promaje. Kažem tim nesrećnim momcima da u mojoj sobi temperatura bude uvek 16,5 stepeni, pa ipak ništa. Skrenu gospodin ministar svoj započeti govor i zazvoni u zvonce za momka. Momak uđe i pokloni se, a zveknuše mu ordeni na grudima. Pa jesam li ja vama, za ime Boga, govorio da u mom kabinetu bude stalna temperatura od 16,5 stepeni? A eto sad opet hladno, pa neka promaja, prosto da se smrzne čovek. Eto, gospodine ministre, sprava za merenje toplote pokazuje 18, reče momak učtivo i pokloni se. Onda dobro, reći će ministar zadovoljen odgovorom. Možete ići ako je po volji. Momak se opet duboko pokloni i izađe. Baš mi ta prokleta temperatura, verujte, zadaje mnogo brige. A temperatura je za vojsku glavna stvar. Ako temperatura nije kao što treba, vojska nam neće valjati ništa.
Cijelo jutro sam spremao raspis svim komandama. Evo, baš ću ga vama pročitati. Kako su u posljednje vreme učestali upadi Anuta u južne krajeve naše zemlje, to naređujem da se vojnici svakoga dana zajednički pod komandom mole svevišnjem Bogu za spas naše dragi nam i mile otadžbine, natopljene krvlju naših vrlih predaka. Molitvu će za taj slučaj onu koju treba odrediti vojni sveštenik, ali na kraju molitve da dođe i ovo. Neka dobrim, mirnim i pravednim građanima što padoše kao žrtve zverskog nasilja divljačkih Anuta, milostivi Bog da rajsko naselje. Bog da im prosti pravednu rodoljubivu dušu, laka im bila zemlja Stradija koju su iskreno i žarko ljubili. Slava im! Ovo imaju izgovoriti svi vojnici i starešine odjedno, ali će se izgovarati pobožnim skrušenim glasom. Zatim će se svi ispraviti, dići gordo i ponosno glave kao što dolikuje hrabrim sinovima naše zemlje i tri puta gromoglasno zviknuti uz jek truba i lupu doboša. Živela Stradija, dole s Anutima. Treba paziti da se sve ovo lepo i pažljivo izvede jer od toga zavisi dobro naše otadžbine. Kada se sve to bez opasnosti izvede, onda će nekoliko četa sa zastavom promarširati pobedonosno kroz ulice uz gromke ratoborne zvuke muzike, a vojnici moraju koračati oštro tako da im se pri svakom koraku ljušne mozak u glavi. Kako je stvar hitna, to ćete sve ovo odmah tačno izvršiti i o svemu podneti iscrpan izveštaj. U isto vreme, najstrožije naređujem da obratite naročitu pažnju na temperaturu u kasarnama kako bi bio zadovoljen taj najbitniji uslov za razvijanje vojske. To će na svaki način imati uspeha ako raspis stigne na vreme, rekoh. Morao sam žuriti, te je, hvala Bogu, blagovremeno otkucan telegrafom ceo raspis na čitav čas pre vašeg dolaska. Da nisam žurio da stvar ovako na vreme pametno uputim, moglo bi se desiti vazda neprijatnih rđavih slučajeva. Imate pravo, rekao, koliko tek da nešto reknem, iako nisam mogao imati pojma šta bi se to rđavo moglo desiti. Da, gospodine moj, tako je. Da ja nisam kao ministar vojni tako radio, mogao bi koji od komandanata na jugu zemlju upotrebiti vojsku da oružjem pritekne u pomoć našim građanima i da prolije krv Anutsku. Svi naši oficiri misle da bi to najbolji način bio, ali oni neće da o stvarima malo dublje i svestranije razmisle. Prvo i prvo, mi današnja vlada hoćemo miroljubivu, pobožnu, spoljnu politiku. Mi nećemo prema neprijateljima da budemo neljudi, a što oni tako zverski postupaju prema nama, to će im Bog platiti večnom mukom i škrgutom zuba u paklu ognjenom. Druga stvar, gospodine moje dragi, koja je takođe važna, to je što naša današnja vlada nema pristalica u narodu, te na vojska poglavito treba za naše unutrašnje političke stvari. Naprimer, ako je koja opština u rukama opozicionara, onda treba upotrebiti oružanu vojsku da se takvi izdajnici ove napaćene otadžbine kazne i da se vlast preda u ruke kome našem čoveku. Gospodin ministar se zakašlja, te ja ugrabim reč. To sve jeste, ali ako upad Janovskih četa uzmu jače razmire, onda bismo i mi preduzeli oštrije korake. Šta mislite ako smem zapitati, gospodine ministre, u takvom slučaju? Preduzeli bi se oštrije mere, ali opet taktično, mudro, smišljeno. U prvi mah bismo naredili da se po celoj zemlji opet donesu oštrije rezolucije, pa, boga mi, ako i to ne pomogne, onda bismo, razume se, morali brzo, ne gubeći ni časa, pokrenuti rodoljubivi list sa isključivo patriotskom tendencijom i u takvom jednom listu osudili bismo čitav niz oštrih, pa čak i zajedljivih čaraka protiv Anuta. Ali, ne daj Bože da već po nesreći i dotle dođe, reče ministar, pa obori glavu skrušeno i uze se krstiti, šapćući svojim bledim i spijenim usnama tople molitve. Mene do duše neobuzenimalo to blaženo religiozno osjećanje, ali sam se tek društva radi i sam počeo krstiti, a neke čudne misli me obuzeše. Čudna zemlja, mislio sam. Tamo ginu ljudi, a ministar vojni sastavlja molitve i misli na pokretanje rodoljubivog lista. Vojska im je poslušna i hrabra, to se dokazalo u tolikim ratovima. I zašto onda ne izvesti jedno odeljenje na granicu i sprečiti opasnost od tih anuskih četa? Vas možda čudi ovakav moj plan, gospodine, prekide me ministar u mislima. Pa i čudi me, rekoh nehotično, iako se odmah pokajah zbog te nerazmišljenosti. Niste vi, dragi moj, posvećeni dovoljno stvari. Nije ovde glavno održati zemlju.
već što duže održati kabinet. Prošli kabinet se držao mjesec dana, a mi tek 2-3 nedelje, pa da tako sramno padnemo. Položaj nam je neprestano uzdrman i mi, razume se, moramo upotrebljavati sve mere da se što više održimo. Šta radite? Radimo što su i do sada činili. Pravimo iznenađenja svakog dana, činimo svečanosti, a sada ćemo, kako nam stvari rđavo stoje, morati izmisliti kakvu zaveru. A to je bar lako u našoj zemlji. I što je glavno, svet se na to toliko navikao da čak, iako je sve ropski poslušno, sa čuđenjem raspituje. Šta? Zar još nema nikakve zavere? Samo ako se zadrži nekoliko dana više sa tim najsigurnijim sredstvom za suzbijanje opozicije. I tako, dakle, zbog tih iznenađenja, svečanosti, zavera, nama je vojska uvek potrebna za naše unutrašnje stvari. To je sporedna stvar, gospodine moj, što tamo ljudi ginu, ali meni je glavno da svršim preče stvari, korisnije za zemlju nego što bi bila tako očita budalaština tući se sanutima. Vaše, kako bi izgleda po svemu mišljenje o ovim stvarima, nije originalno, tako nažalost misle i naši oficiri i naša vojska. Ali mi, članovi današnjeg kabineta, gledamo na stvar mnogo dublje, trezvenije. Pa zar je vojska čemu god potrebnija nego da bude odbrana zemlje, odbrana onih porodica tamo na jugu koje stradaju od tuđinskog zuluma? Jer taj isti kraj, gospodine ministre, šalje u vojsku svoje sinove, šalje ih rado, pošto u njima, u vojsci, gleda potporu svoju, rekao gospodinu ministru dosta ljutito, iako to nisam trebao reći. Ali dođe tako čoveku, te rekne i učini što šta, kao da je stao na ludi kamen. Mislite li da vojska nema preče dužnosti, gospodine? Reče mi gospodine ministar tihim, ali prekornim glasom, klimajući glavom, prekorno, tužno i sa nešto prezrenja. A pritome je s omalovažavanjem merio od glave do pete. Mislite li, ponovi on sa bolim uzdahom. Ali, molim vas, počeh nešto, a ko zna šta sam hteo, jer ja i sam ne znam. Dok me ministar prekida jačim glasom izgovarajući značajno svoje važno i ubedljivo pitanje. A parade? Kakve parade? Da zar se još i to može pitati? A to je bar tako važna stvar u zemlji. Naljuti se malo smiren i pobožni gospodin ministar. Izvinite, to nisam znao, rekoh. Niste znali ko je šta. A neprestano vam govorim da zbog raznih važnih iznenađenja u zemlji mora biti svečanosti i parada. A kud bi sve to moglo biti bez vojske? To je bar za danas glavni njen zadatak. Neka upadaju neprijateljske čete, to nisu tako važne stvari, ali glavno je da mi paradiramo po ulicama uz jeku truba. A već ako bi opasnosti po zemlju uveliko nastupile s polja, onda bi se valjda i ministar spoljnih odnosa zemaljskih počeo nešto o tome brinuti, ako ne bi bio slučajno zauzet svojim domaćim poslovima. On, siroma, ima dosta dece, ali se ipak država stara o svojim zaslužnim ljudima. Njegova se muška deca, znate, vrlo rđavo uče i što se moglo drugo uraditi već da se izaberu za državne pitomce. To je pravo, a za žensku decu će se država postarati jer će im se spremiti miraz o državnom trošku ili će se mladoženji koji bi uzeo ministrovu čerku dati veliki položaj koji inače, razume se već, ne bi nikada mogao dobiti. To je lepo kada se cene zasluge, rekoh. Kod nas je to jedinstveno, u tome nam nema ravna. Mako bio ministar, pa čak dobar ili rđav, uvek se blagodarna država stara o njegovoj porodici. Ja nemam dece, ali će država poslati moju svastiku da uči slikarstvo. Gospođica svastika ima dara. Ta ona do sada nije slikala ništa, ali ko zna, može se očekivati uspeha. S njom će ići i njen muž, moj Pašenov, i on je izabran za državnog pitomca. To je vrlo ozbiljen i vredan čovjek. Od njega se možemo mnogo nadati. To je mlad par. Mlad još držeći. Paši je 60, a moj svaji oko 54 godine. Vaš gospodin Pašenov se bavi na svaki način naukom. O, još kako. On je inače piljar, ali rado čita romane, a novine guta što se kaže. Čita svake naše novine, a već raznih podlistaka i romana pročitao je više od 20. Njega smo poslali da studira geologiju. Gospodin ministar Ućuta zamisli se nešto i uze sukati svoje brojanice koje mu višahu omaču. Pomenuo ste iznenađenja, gospodine ministre. Podsjeti ga na započeti razgovor jer me nije mnogo interesovao ni njegov paša ni njegova svastika. Jeste, jeste, imate pravo. Ja sam malo skrenuo razgovor na sporedne stvari. Imate pravo.
priredili smo krupno iznenađenje koje mora imati veliki politički značaj. To će zaista biti vrlo značajna stvar, a o tome se ne sme znati ništa pre nego što se dogodi, upitam radoznalo. Zašto ne, molim vas? To je već objavljeno narodu i ceo narod priprema veselja i očekuje svakog časa važan događaj. To će biti neka sreća po vašu zemlju, retka sreća. Ceo narod se raduje i sa ushićenjem pozdravlja vladu na mudroj, rodoljubivoj upravi. Ni o čemu se sada više ne govori i ne piše u našoj zemlji, već samo o tom srećnom slučaju koji će uskoro nastupiti. A vi ste na svaki način spremili sve što treba da takav srećan slučaj neminovno nastupi. Mi o tome nismo još ništa temeljnije razmišljali, ali nije isključena mogućnost da baš zaista nastupi kakav srećan slučaj. Vi možda znate onu staru prastaru priču kako je u jednoj zemlji vlast objavila nezadovoljnom narodu da će se u zemlji pojaviti veliki genij, upravo Mesija, koji će otadžbinu spasti od dugova rđave uprave i svakog zla i bede, pa će narod povesti boljim putem srećnijoj budućnosti. I zaista, razdraženi i nezadovoljni narod na rđave zemaljske vlasti i upravu umiri se i nastade veselje po celoj zemlji. Niste nikada za ne slušali tu staru priču? Nisam, ali je vrlo zanimljiva. Molim vas, šta je dalje bilo? Nastupila, kao što vam kažem, radost i veselje u celoj zemlji. Narod je čak skupljen na velikom opštenarodnom zboru rešio da se bogatim prilozima kupe velika imanja i podignu mnoge palate na kojima će biti zapisano narod svom velikom geniju i izbavitelju. Za kratko vreme sve to urađeno, sve pripremljeno, samo se očekivaše Mesija. Čak je narod opštim javnim glasanjem izabrao ime svom izbavitelju. Gospodin ministar zastade i uze opet svoje brojanice na kojima poče lagano odbrajati zrna. I pojavi se Mesija, upitam. Ne, nikada. Valjda nikada. Reče ministar ravnodušno i izgledaše kao da bez volje priča tu priču. Zašto? Ko to zna? Pa ništa se čak ni važno nije dogodilo. Ništa. Čudnovato rekoh. Mesto Mesije pao je te godine veliki grad i upropastio sve u sebe u zemlji, reče ministar gledajući smireno u svoje ćelibarske brojanice. A narod, pitam, koji? Pa narod u toj zemlji o kojoj govori ta zanimljiva priča. Ništa, reče ministar. Baš ništa. Šta bi? Narod kao narod. To je divno čudo, rekoh. He, ono, ako hoćete pravo, narod je ipak u čaru. U čaru? Razume se. Ne razumem. Prosta stvar. Narod je bar nekoliko meseci živeo u radosti i sreći. To je istina, rekoh postiđen što tako prosto stvar nisam mogao odmah protumačiti. Posle toga smo još prilično govorili o raznim stvarima, a između ostalog gospodin ministar mi napomenu kako će baš povodom tog srećnog slučaja o kome beše reč, tog istog dana proizvesti još 80 generala. Koliko ih imate sada, upitam. Imamo ih dosta, Bogu hvala, ali ovo se mora učiniti radi ugleda zemlje. Zamislite samo kako to zvuči, 80 generala za dan. To imponuje, rekoh. Razume se, glavno je da je što više pompe i galame. U Ministarstvu prosvete sve samo oveni naučnik. Tu se tek radi temeljno i smotreno. Po 15 pa i 20 dana doteruje se samo stilizacija i najmanjeg akta. Pa razume se već, tu su i jezikoslovne sitnice, padeži svakojaki sa predlozima i bez predloga. Posmatrao sam akta. Jedan direktor, na primjer, piše: nastavnici ove gimnazije već 6 meseci nisu platu primili i u takvu su materijalnu nevolju dovedeni da ni hleba nemaju. Ovo se dalje ne može dozvoljavati jer će se time ubiti ugled nastavnika pa i same nastave. Uštivo molim gospodina ministra da što pre izvoli poraditi kod gospodina ministra finansija za nužno naređenje da nam se izda plata bar za 3 meseca. Na poleđini previjenog akta stoji Ministarstvo prosvete PN 5860, 1 II 891. Direktor gimnazije Ske moli da se tamošnjoj gimnaziji izda plata za 3 meseca. Ispod toga drugim rukopisom referat. Stil nepravilan, red reči ne odgovara pravilima sintakse. Upotrebljene su strane reči, dozvoliti i nužno. Te su reči u aktu podvučene crvenom pisaljkom. Ispod toga ministrovom rukom napisano
rukopis ružan, nečitak. Kao što obično, takav rukopis dobije odmah istog momenta svaki koji god postane ministar. Prosvetnom savetu na mišljenje. Ispod toga stoji opet novi rukopis. 2 Rimsko 3 891. Glavnom prosvetnom savetu. Jedan taj prosvetni savet je svega i bio. A mislio bi čovek ima i bar 30 sporednih. U prilogu šalje se savetu akt direktora Ske gimnazije da u njemu prouči gramatičke oblike, sintaktičke i stilističke osobine, pa da ga sa svojim mišljenjem vrati što pre ministarstvu prosvete na dalju upotrebu, po naredbi ministra i tako dalje. Potpis. Kako je stvar hitne prirode, to ne prođe ni 15 dana, a glavni se prosvetni savet iskupi u sednicu. Između ostalih predmeta dođe i ovaj i savet odluči da se ta stvar uputi na ocenu dvojici stručnjaka. Odrediše dvojicu i staviše rešenje u zapisnik, a delovođa ima dužnost da to izvrši. Sada dolaze pisma stručnjacima. Gospodine, prema aktu gospodina ministra prosvete PN 5860 od 2.3. ove godine, a prema odluci 15. sednice glavnog prosvetnog saveta držane 17.3. iste godine, službeni broj 2, čast mi je umoliti vas da proučite akt direktora Ske gimnazije u pogledu gramatičkom, sintaktičkom i stilističkom, pa da o tome u što kraćem roku podnesete savetu iscrpan referat. Primite, gospodine, i ovom prilikom uverenje o mom odličnom poštovanju. Predsednik glavnog prosvetnog saveta, potpis. Takve sadržine pismo upućeno je i drugom referentu. Posle 2 meseca tek stiže prosvetnom savetu iscrpan referat o direktorovom aktu na kome su zajednički radila oba stručnjaka. Referat ovako počinje. Glavnom prosvetnom savetu. Razmotrili smo i proučili akt direktora Ske gimnazije, imamo čast podneti savetu sledeće svoje mišljenje. Sve u prirodi podložno je zakonu postupnog razvijanja i usavršavanja. Kao god što se od prvobitne monere postupnim razvijanjem i usavršavanjem dugim nizom vekova dolazi do najsloženijeg organizma čovečijeg tela, tako se isto jezik razvijao od neartikulisanih životinskih glasova dok nije dugim nizom vekova dostigao visinu savršenstva današnjih modernih jezika. Da bismo stvar bolje i preglednije izveli, to ćemo se služiti ovim redom. Opšti deo. 1. Govori njegov postupak. 2. Poreklo današnjih jezika. 3. Zajednički koreni sanskrit. 4. Cepanje jezika na glavnije grupe. 5. Jedan deo iz uporedne filologije. 6. Istorija nauke o jeziku. 7. Razvijanje nauke o jeziku uopšte. Naš jezik i zakoni njegova razvijanja. Stara postojbina istorija. Srodni jezici, zajedničke osobine i razlike srodnih bratskih jezika našem jeziku. Dijalekti zajedničkog jezika u staroj postojbini razvijaju se u zasebne jezike. Dijalekti našeg jezika. Direktorov akt. Poreklo i istorija akta. Osobine jezika u njemu prema osobinama starog stradijskog jezika u starim poveljama. I tako dalje. Ko bi još mogao sve to i popamtiti? To jest, ako je i ovo dobro zapamćeno. Sada dolazi stručno razrađivanje svakog dela svake tačke po ovom utvrđenom redu. I posle mnogo, vrlo mnogo napisanih tabaka, dolazi se do reči dozvolite dalje glasi. Dozvolite im gl, sanskr, dhr, d, ur, d, skakati, skakuckati, trčkarati, vknj, 3c, 15, 114, 118, bh, s, pl, don't, dut, gr, kanot, kantre, provoko, provokare, z, p, zvati, zvoniti, zvuk, zver, skočiti, srna, iz grma, zvoli, s, do, dozvoli, vidi, primer, na junaku, rana 17. Prema ovome nalazimo da reč dozvoliti nije naša i da je treba kao štetnu po našu naciju izbaciti. Istim načinom dolazi objašnjenje i reči nužno i dolaze do istog zaključka. Zatim su prešli na red reči uopšte, pa posebno na red reči u aktu direktorovu i tu učinili stručne zamerke. Najzad, stil i osobine stila u aktu, a završeno opštenim tekstom od nekoliko tabaka.
Paralela između jezika i stila u aktu Direktorovu i stila u Omerovoj Ilijadi, tu su našli da je stil Omerov mnogo bolji. Prema svemu ovome, Vele, mišljenja smo da se ovaj akt vrati direktoru Ske gimnazije, da ga prema našim primjedbama svesno ispravi, a potom se može po istome aktu raditi dalje šta treba. Posle čitavih mjesec dana sastane se savet i razmotri referat, a zatim donese odluku da se akt vrati direktoru i da ga prema primjedbama stručnjaka ispravi i nanovo pošalje ministarstvu na dalji rad. Gospodi referentima se određuje po 250 dinara odsekom, kao honorar za referate koji se ima isplatiti iz fonda za penzije udovica činovnika prosvetne struke ili iz budžeta određenog za plate poslužiteljima. To svoje mišljenje savet učtivo sprovede gospodinu ministru na dalji rad. Jak se potom iz ministarstva uz njega referat u prilogu pod vrati direktoru da ga ispravi po napomenama i zamerkama stručnjaka. Tako se tamo temeljno, stručno raspravljaju sve stvari i vodi prepiska pola godine dok se u aktu ne ispravi i najmanja gramatička greška i tek se onda pristupi daljem radu po tom predmetu. Od najmanjeg akta silnom prepiskom naraste tako veliki akt da ga čovjek može jedva na leđima poneti. Svi činovnici u ministarstvu, pošto su književnici, onda razume se, pišu knjige. Samo gospodin ministar ne piše ništa. Pred njega nisam smeo ni izlaziti jer me svi uveravahu da tako drzak pokušaj ne činim ako mi je glava mila. Gospodin ministar Vele radi povaz na gimnastiku, vrlo je naprasit čovek i voli da se tuče. Pričaju da se čak jednog dana potukao sa poglavarom crkve. I poglavar crkve, dobar gimnastičar i strastan jahač, međutim naprasit čovek i tako isto rado se tuče. Jednog je sveštenika udario štapom po glavi u Božijem hramu iz nepoznatih razloga. On je tu svoju naprasitu narav, kako svi misle, dobio čitajući mnoge svete knjige, te se njegovi ispadi pravdaju i čak mu niko i ne zamera. Prvi sukob njegov sa ministrom bio je zbog neke jahačke trke, pa odmah dođoše na red još mnoga druga pitanja, pobožna i prosvetna, od kojih je zavisilo pravilno vaspitavanje omladine. Naprimer, glavar Vere je tražio da pošto poto udžbenike školske o veri uđe i jedan deo o gajanju ždrebadi, a ministar je tražio da mesto toga uđe članak o plivanju. U tim važnim pitanjima niko nije hteo popustiti i stvar malo po malo dođe dotle da jedan drugoga nisu mogli gledati. Ministar, da bi svom protivniku što više napakostio, naredi da se čak ni u zoologiji u školama ne sme predavati o konju. A mesto te odvratne životinje, kada ona dođe na red u predavanju, da se predaje o plivanju u hladnoj vodi. Ali, to su već sitnije stvari što se menja jedno mesto u udžbeniku, jer se i udžbenici, pa čak i celokupni programi za nastavu menjaju svakog drugog dana. Nema čoveka koji je sa službom u prosvetnoj struci, a da ne piše udžbenike za škole. A sem toga, svako spremi po kakvu korisnu knjigu za nagrađivanje učenika i za lektiru dobroj deci. Udžbenici upravo pisci čekaju na red. Treba mnoge pomoći materijalno i prema tome se i udžbenici otkupljuju ili preporučuju školama kao obavezni za nastavu. Na prvo mesto ministar podmiri svoje prisne prijatelje rođake. Tamo se primi jedan udžbenik i učenici ga nabave, a tek sutra dan donese ministru drugi udžbenik neki njegov prisniji. I razume se, treba i njemu učiniti. Odmah istoga dana raspis. Pošto se dugom upotrebom pokazao udžbenik za taj predmet od toga i toga, vrlo nepodesan, to će se u interesu nastave dosadašnji udžbenik izbaciti iz upotrebe, a uzet će se udžbenik, ime pisca sam zaboravio. Hteo sam posjetiti gospodina ministra pravde, ali on nije bio u zemlji. Bio u to vreme na odsustvu i otišao u inostranstvo da proučava škole za gluvonemu decu, jer se vlada nosila ozbiljno mišlju da u zemlji stradi osnuje nekoliko takvih škola da bi se time popravile rđave finansijske prilike u zemlji. Kako ta stvar, kao vrlo važna i značajna, nije mogla trpeti odlaganja, to su odmah preduzeti najnužniji koraci.
Sem toga što je poslat ministar pravde da proučava uređenja takvih škola sa vrlo velikim dodatkom uz platu, odmah je postavljen upravnik škola za gluvonemu decu sa velikom platom i dodatkom na reprezentaciju, zatim su postavljeni nastavnici, a već uveliko je započeto zidanje velike zgrade koja je namenjena za stan upravnikov. Razume se da je odmah zatim postavljen ekonom za taj zavod. Lekar, šef mesne kontrole, blagajnik, podblagajnik, pisar, 3-4 prepisača i nekoliko služitelja. Svi su od upravnika do služitelja primali revnosno plate i s nestrpljenjem očekivali da započnu posao u novoj dužnosti. Sem upravnika koji je zuckao ovde onde kako će on preko jednog svog rođaka ministra izdejstvovati da se u taj zavod primaju potpuno zdrava deca. Taj zavod upravo činovnici, jer zavoda nije ni bilo, stajali su pod upravom ministra pravde, jer je ministar prosvete izjavio da neće da ima posla sa kojekakvim gluvaćima. Ministar pravde je jedino imao brigu i staranje oko te škole za gluvonemu decu, a poslove ministra pravde uzeo otpravljati ministar vojni, a dužnost ministra vojnog vršio je ministar prosvete, koji je inače mrzeo i knjige i škole, te je dužnost njegovu kao ministar prosvete vršila njegova žena, a ona je, kao što svi znaju, vrlo rado čitala kriminalne romane i vrlo rado jela sladoled sa čokoladom. Kada sam obišao sve ministre, naumim da obiđem i Narodnu skupštinu. Narodna se zove po nekom zaostalom običaju, a u stvari poslanike postavlja ministar policije. Čim se vlada promeni, odmah se raspisuju novi izbori, a to znači par mesečno jedno. Reč izbori znači u ovom slučaju postavljanje poslanika i vodi svoje poreklo još iz patrijarhalnog društva, kada je narod zbilja imao, pored ostale nevolje, još i tu dosadnu dužnost da misli i brine koga će izabrati za svog predstavnika. Nekada su se tako primitivno vršili izbori, ali i u modernoj, civilizovanoj stradi ta stara, glupa i dangubna procedura uprošćena. Ministar policije uzeo je na se svu narodnu brigu, te on postavlja, bira mesto naroda, a narod ne dangubi, ne brine i ne misli. Prema svemu ovome, prirodno je da se to zovu slobodni izbori. Tako izabrani narodni predstavnici okupljaju se u glavni grad Stradije da rešavaju i većaju o raznim pitanjima zemaljskim. Vlada, razume se, svaka patriotska vlada i tu se pobrine da to rešavanje bude pametno, moderno. I tu vlada uzme na sebe svu dužnost. Kada se iskupe poslanici, pre nego što se počne rad, moraju provesti nekoliko dana u pripremnoj školi koja se zove klub. Tu se poslanici pripremaju, vežbaju kako će što bolje odigrati svoju ulogu. Sve to izgleda kao priprema za predstavu u pozorištu. Vlada sama piše delo koje će poslanici igrati u Narodnoj skupštini. Predsednik kluba, kao kakav dramaturg, ima dužnost da to delo prouči i da za svaku sednicu odredi poslanicima uloge, razume se, prema njihovim sposobnostima. Jednima se poverava veći govor, jednima manji, početnicima još manji, nekima se odredi da izgovore samo po jednu reč, za ili protiv. Ovo se drugo vrlo retko dešava i to onda kada se podržava prirodnost, te se po svršenom glasanju broje glasovi da se vidi koja je strana pobedila, a u stvari je to određeno mnogo pre nego što je i držana ta skupštinska sednica. Nekima koji se ne mogu ni za to upotrebiti određuju se neme uloge, kada se glasa ustajanjem i sedanjem. Kada se tako lepo podele uloge, onda poslanici idu kući i spremaju se za sednicu. Neobično sam se iznenadio kada sam prvi put video poslanike kako uče svoje uloge. Ustao sam bio rano ujutru i odem u gradski park da prošetam. Tamo puno đaka, dece iz nižih škola i mladića iz viših. Jedni šetkaju tamo amo i čitaju naglas svaki svoj predmet, ko istoriju, ko hemiju, ko veronauku i tako dalje. Neki se po dva i dva presešavaju iz onoga što su naučili, dok odjednom ugledah među decom nekoliko starijih ljudi gde tako isto šetkaju ili sede, uče nešto iz nekih hartija. Priđem bliže jednom starcu u narodnom odelu, poslušam, a on ponavlja čitajući jednu istu rečenicu. Gospodo poslanici, prilikom pretresa ovog važnog zakonskog projekta pobuđen sam ja da posle lepog govora poštovanog druga TM, u kome je izneo svu važnost i dobre strane ovog zakona, progovorim nekoliko reči i da upravo unekoliko dopunim mišljenje poštovanog predgovornika.
Starac je ovu rečenicu pročitao više od 10 puta i onda ostavio hartiju na stranu, diže glavu, zažmuri malo i poče na pamet. Gospodo poslanici, posle poštovanog druga u kome su, tu zastade, namrsti se, čuta dugo, prisjeća se, pa nanova uze onu hartiju, te opet pročita glasno istu rečenicu. Opet zatim pokuša da izgovori na pamet, ali bez uspeha pogreši. Ova se procedura ponavljala nekoliko puta i uspeh sve gori. Starac očajno uzdahnu, odgurnu ljutito hartiju i glavom uklonu na grudi. Prema njemu na drugoj klupi sedi jedno đače, u ruci mu zaklopljena knjiga, a ono na pamet govori lekciju iz botanike. Ova korisna biljčica raste po močvarnim predelima. Nje se koren u narodu upotrebljava i kao lek. Starac diže glavu, kad dete izgovori celu lekciju, zapita ga. Nauči tvoje, naučih, da si živ i zdrav, sinko. Uči sad, dok si mlad, možeš pamtiti, a kad dođeš u moje godine, ič. Nikako nisam mogao da rastumačim otkud ovi stari ljudi među decom i šta kog vraga oni uče pod sedom kosom. Kakva li je to opet škola u Stradiji? Radoznalost moja postade toliko jaka da sam najzad nemogući objasniti ovo čudo sam morao prići onom starcu, te iz razgovora s njim doznam da je narodni poslanik i da mu je određeno u klubu da nauči govor, od koga je malo čas ponavljao prvu rečenicu. Posle učenja lekcije dolazi slišanje, a zatim se drže probe. Poslanici dođu u klub i tu zauzmu svaki svoje mesto. Predsednik kluba sedi za naročitim stolom, a uz njega dva potpredsednika. Do njegovog stola je 100 za članove vlade, malo dalje 100 za sekretare kluba. Prvo jedan sekretar prozove sve redom, a zatim se počinje ozbiljan rad. Neka ustanu svi koji imaju da igraju ulogu opozicionara, naredi predsednik. Ustade njih nekoliko. Sekretar izbroja 7. Kud je 8? Pita predsednik. Niko se ne javlja. Poslanici se počeše obazirati oko sebe kao da bi svaki rekao ja nisam, ne znam ko je taj 8. Okreću se i ona sedmorica i traže očima svog 8. druga, dok se tek jedan prisjeti i uzviknu. A, pa ovaj ovde je dobio ulogu opozicionara. Ja nisam, šta me bediš, veli onaj ljutito, a gleda u zemlju. Pa ko je, pita predsednik, ne znam. A jesu li svi tu, pita predsednik sekretara. Svi. Dođe vola, pa mora neko biti. Niko se ne javlja. Opet se svaki stade okretati oko sebe, pa čak i onaj koga prokazaše. Neka se javi koji je, niko se ne javlja. Ti si, što ne ustaješ, reče predsednik onome osumnječenom. On je, uzviknuše ostali i čisto odahnuše kao čovjek koji skine sa leđa veliki teret. Ja ne mogu da igram ulogu opozicionara, jekno onaj grešnik očajno. Kako ne možeš, pita predsednik. Neka bude drugi opozicionar. To je sve jedno, ko bilo. Ja volim da sam uz vladu. Ama ti si u stvari uz vladu, nego tek forme radi mora neko predstavljati opoziciju. Ja neću da predstavljam opoziciju, ja sam uz vladu. Predsednik se uze objašnjavati sa njim nadugačko i naširoko i jedva ga privoli, pošto mu jedan od ministara obeća neku bogatu liferaciju gde se može mnogo zaraditi. No, hvala Bogu, uzviknu predsednik sav znojav, zamoren, sad ih imamo osmoricu. Dok se predsednik i vlada objasniše sa 8. opozicionarom, te ga jedva privoleše, ona sedmorica sedoše. E sad ustanite svi opozicionari, reče predsednik, zadovoljen i otre znoj sa čela. Stoji samo ona jedan. Da šta to znači? Gde su sada ostali? Viknu predsednik van sebe od ljutine. Mi smo uz vladu, gunđe i ona sedmorica. E baš je oskudica u ovoj opoziciji. Uzviknu očajan ministar policije. Nastade tišina, dosadna, mučna tišina. Uz vladu ste? Poče sada ljutito ministar policije. Pa da niste uz vladu, ne bih vas ja ni izabrao. Hoćete valjda da sada mi, ministri, igramo uloge opozicionara. Idućih izbora nećete mi vi doći. U tih 8 mesta ja ću ostaviti da narod sam bira, pa ćemo bar imati istinske opozicionare. Najzad, posle dugog objašnjenja i pošto svakome obećaše poštošta, pristadoše i ona sedmorica da uzmu nase te mučne uloge. Nekome obećaše položaj, nekome veliku zaradu, tek svaki dobi nagradu za tako krupne usluge vladi koja je stalo do toga da skupština koliko toliko izgleda istinska.
Kad se sve to srećno svrši i otkloni se najteža prepona, predsednik uze slišavati opozicionare. Šta je tvoja uloga, pita prvoga. Moja uloga da interpelišem vladu što se državne pare troše uludo. Šta će na to vlada odgovoriti? Vlada će reći da je to zbog oskudice u novcu. Šta ti imaš na to da kažeš? Ja na to imam da kažem da sam sa odgovorom vlade potpuno zadovoljan i da molim desetoricu poslanika da me potpomognu. Sedi, reče predsednik zadovoljan. Kakva je tvoja uloga, pita drugog. Ja imam da interpelišem vladu što su neki činovnici dobili velike položaje preko reda, imaju po nekoliko velikih plata i mnogih dodataka, dok su drugi sposobni i stari činovnici u malom položaju i ne unapređuju se toliko godina. Dobro, šta na to ima vlada da odgovori? Ministri će na to reći da su unapređivali preko reda samo svoje najbliže rođake i ljude za koje su se zauzimali njihovi prisni prijatelji i nikoga više. Šta ćeš ti na to reći? Na to ću reći da sam odgovorom vlade potpuno zadovoljan. Predsednik pita trećega šta je njegova uloga. Ja imam da napadnem najoštrije vladu što zaključuje zajam pod nepovoljnim uslovima kada su finansijske prilike u zemlji i inače teške. Šta će vlada odgovoriti? Vlada će reći da joj trebaju pare. Šta ćeš ti na to? Ja ću reći da sam tako jakim razlozima potpuno ubeđen i da sam sa odgovorom zadovoljan. Šta ti imaš, pita četvrtoga? Da interpeliše ministra vojnog što vojska gladuje. Šta će on reći? Nema šta da jede. A ti? Potpuno su zadovoljen. Sedi. Tako prestiše i ostale opozicionare i onda pređe na skupštinsku većinu. Ko je naučio svoju ulogu, bude pohvaljen, a oni što uloge nisu naučili, ne smiju doći u skupštinsku sednicu. Zbog nepovoljnih prilika u zemlji, narodno predstavništvo je moralo u prvim sednicama pristupiti rešavanju najhitnijih stvari. Vlada je tako isto pravilno razumela svoju dužnost, te da se ne bi dan gubilo u sitnim pitanjima, odmah iznela na rešavanje zakon o uređenju morske flote. Kada sam čuo o tome, upitam jednog poslanika. Vi imate mnogo morskih ratnih brodova? Nemamo. Koliko ih svega imate? Za sada nemamo ni jedan. Ja se zaprepastih od čuda, on to primeti, pa i njemu bi to čudno. Šta vam je to čudno, upita me. Slušam da ste doneli zakon o... Jeste, prekida me on. Doneli smo taj zakon o uređenju flote, to je bilo potrebno jer ni do danas nemamo tog zakona. Doprijeli stradija do mora? Za sada ne. Pa našta onda taj zakon? Poslanik se nasmije i dodade. Naša se zemlja, gospodine, graničila nekad sa dva mora, a naši su narodni ideali da stradija bude ono što je nekada bila. Mi na tome, vidite, radimo. E, to je nešto drugo, rekao kao izvinjavajući se. Sada razumem i mogu slobodno reći da će Stradija zaista postati velika i moćna, dokle god se za nju tako iskreno i svojski starate i dokle god bude imala tako mudru i rodoljubivu upravu kao sad. Sutradan čujem da je kabinet pao. Na sve strane, po ulicama i mehanama i privatnim stanovima razreže se vesela pesma. Već se svi u strana Stradije počinju dolaziti deputacije da u ime naroda pozdrave novu vladu. Mnogi listovi prepunjeni depešama i izjavama odanih građana. Sve su te izjave i čestitke nalik jedna na drugu. Gotovo reći, razlika je samo u imenima i potpisima. Evo jedne. Predsedniku ministarskog saveta, gospodinu. Gospodine predsedniče, vaše rodoljublje i velika dela u korist naše dragi otadžbine poznati su širom cele Stradije. Narod ovog kraja pliva u veselju i radosti zbog dolaska vašeg na upravu zemaljsku, jer je svaki tvrdo ubeđen da ste vi sa vašim drugovima jedini u stanju da zemlju našu izvedete iz ovih mučih i teških prilika, iz ove bede u koje baciše rđavim i nepatriotskim radom vaši prethodnici. Kroz suze radosnice kličemo živeli. U ime 500 potpisa, potpis jednog trgovca. Ili izjave obično ovakve. Do danas sam bio privrženik prošlog režima, ali kako sam se danas, dolaskom novog kabineta, potpuno uverio da je prošla vlada radila na štetu zemlje i kako je sadašnji kabinet jedini u stanju da zemlju povede boljim putem i ostvari velike narodne ideale, to izjavljujem da ću od danas svim silama potpomagati današnju vladu i da ću svuda i na svakom mestu osuđivati prošli zloglasni režim koga se gnušaju svi pošteni ljudi u zemlji. Potpis.
U mnogim novinama u kojima sam do toga dana čitao članke u kojima se hvali svaki postupak prošle vlade, sada vidim članke u kojima se najoštrije osuđuje prošla vladavina, a u zvezde kuje nova. Kada sam uzeo te listove i pregledao brojeve od početka godine, video sam da se dolaskom svake vlade ponavlja sve jedno te jedno. Svaka nova vlada bude na isti način pozdravljena kao jedina valjana, a svaka prošla osuđena i nazvana izdajničkom, gadnom, štetnom, crnom, gnusnom. Pa izjavi čestitke iste, od istih ljudi, svakom novom kabinetu, a i u deputacijama su stalno isti ljudi. Činovnici naročito žure sa izjavama odanosti svakoj novoj vladi, sem ako koji sme da protivnim postupkom dovede u opasnost svoj položaj i da riskira službu. Takvih je malo i o njima javno mnjenje ima vrlo rđavo mišljenje, jer kvare tako lep običaj koji u stradi postoji već od dužeg vremena. Razgovarao sam sa jednim dobrim činovnikom u jednom njegovom drugu koji nehte da čestitati novoj vladi dolazak na upravu, te zbog toga otpušten iz državne službe. Izgleda pametan čovjek, rekoh. Budala, odgovori ovaj hladno. Ne bih rekao. Da ostavite, molim vas, sanesenjaka. Voli da gladuje s porodicom, nego da kao svi drugi pametni gleda svoja posla. Koga god bih upitao, dobijem tako isto mišljenje o takvim ljudima, pa čak ih svet gleda sa sažaljenjem, ali i prezrenjem. Kako je nova vlada imala neke svoje hitne poslove, a potrebno je bilo da joj narod preko poslanika izjavi puno poverenje i u isti mah da osudi rad prošle vlade i skupštine, to zadržaše iste poslanike. Ovo me jako iznenadilo, te naročito nađem jednog od poslanika i povedem s njim razgovor. Bez sumnje će kabinet pasti, pošto ostaje ista skupština, upitam. Ne. Znam, ali kako će vlada imati puno poverenje ove skupštine? Izglasat ćemo. Onda biste morali osuditi rad prošle vlade, pa i vaš. To znači osuditi svoj rad. Koji je naš rad? Rad vaš sa prošlom vladom. Osudit ćemo prošlu vladu. Znam, ali kako ćete to vi, isti poslanici, kada ste do juče pomagali prošlu vladu? Ne menja stvar. Ne razumem. Vrlo prosto i jasno, reče ravnodušno. Čudnovato. Ništa nije čudno. Neko će to morati uraditi, pa bilo mi, bilo drugi poslanici. Vladi treba samo ta formalnost. To je tako zavedeno valjda po ugledu na ostale strane zemlje, ali u stvari, skupštine i poslanici kod nas rade samo ono što hoće vlada. Pa našta onda skupština? Da jel vam kažem, samo radi forme, koliko da se kaže da u našoj zemlji ima i toga i da vlada izgleda parlamentarna? E sad tek razumem, rekoh još više iznenađen i zbunjen odgovorom. I zaista, poslanici su pokazali da umeju ceniti svoju otadžbinu, jer za nju žrtvovaše i svoj lični ponos i obraz. Život su naši stari žrtvovali za ovu zemlju, a mi se još predomišljamo da li za nju samo čast svoju da žrtvujemo, uzviknu jedan od poslanika. Tako je, odjeknu sa svih strana. Poslovi su u skupštini tekli žurno. Prvo, novoj vladi izglasaše puno poverenje i osudiše rad prošle, a zatim vlada iznese pred narodno predstavništvo predlog da se u nekoliko zakona učine izmene. Predlog se primi jednoglasno i usvojiše se predložene izmene u zakonima, jer su zakoni bez tih izmena i dopuna smetali nekolicini ministarskih rođaka i prijatelja da zauzmu neke više položaje u državnoj službi. Najzad se unapred odobriše svi izdaci koje će vlada učiniti preko budžeta i onda se skupština raspusti i poslanici, umorni od državnog posla, odoše kućama da se odmore. A članovi kabineta, pošto srećno prebrodiše sve prepone i zadovoljni punim narodnim poverenjem, prirediše svečanu drugarsku večeru da uz čašu vina u veselju i sami odmore od teških briga oko uređenja zemlje. Sirota nova vlada odmah je morala misliti. A tome za NATO ministri u stradi nisu vični. Iskreno da govorimo, nekoliko dana su se junački ponosno držali dok je trajalo i posljednje pare u državnoj kasi. Oni su preko dana vesela i vedra lica primali silne deputacije iz naroda i držali dirljive govore o srećnoj budućnosti mile im i napaćene stradije, a kada noć padne, onda se priređuju sjajne skupocene gozbe gde se pije, peva i drže se rodoljubive zdravice. Ali kada se državna kasa potpuno isprazni, počeše gospoda ministri ozbiljno misliti i dogovarati se šta da se preduzme u tako očajnom položaju. Već za činovnike je lako.
Oni su inače navikli da plate ne primaju po nekoliko meseci. Penzioneri su stari ljudi, dosta su se naživeli, a vojnici razume se samo po sebi i treba da se naviknu na muku i nevolju, pa nije zgorega da i glad junački trpe. Lifenantima, preduzimačima i svakom drugom dobrom građaninu srećne Stradije lako je reći da isplata njihovih računa nije ušla u ovogodišnji državni budžet. Ali nije lako za ministre, jer oni, razume se, treba da plate da se o njima dobro govori i piše. Nije lako još i za vas da drugih prečih stvari, jer ima dosta stvari koje su preče od Stradije. Zabrinuli se i došli na misao da treba osnažiti privredu, te se zbog toga rešiše da zemlju zaduže povećim dugom. Ali kako se oko zaključivanja tog zajma mora potrošiti dosta novca za skupštinske sednice, za putovanja ministara u strane zemlje, to ministri rešiše da pokupe za tu cilj sve depozite državnih kasa gde je deponovan novac privatnih lica, da na taj način pomognu otadžbini koja cvili u nevolji. U celoj zemlji nastala pometnja. U nekim listovima se govori o krizi ministarskoj, u nekima kako je vlada već povoljno svršila pregovore o zajmu, u nekima i jedno i drugo, a vladin listovi pišu kako nikada zemlja nije bila u boljem blagostanju. Sve više i više stade se govoriti o tom spasonosnom zajmu. Novine sve više i više puniše svoje stupce raspravljanjem tog pitanja. Nastade na sve strane jako interesovanje i zamalo te dođe dotle da gotovo stadoše svi poslovi. I trgovci, i liferanti, i činovnici, i penzioneri, i sveštenici, sve to u nekom grozničavom napregnutom očekivanju. Na sve strane, na svakom mestu, samo se o tome govori. Zapitkuje nagađa. Ministri trče čas u ovu, čas u onu stranu zemlju, čas jedan, čas drugi, čas po dva, tri zajedno. Skupština na okupu, te se i tamo debatuje, rešava i najzad odobriše da se zajam zaključi pošto poto i odaše svaki svojoj kući, a očena radoznalost sve veća i veća u javnom mnjenju. Sretnu se dvojica na ulici, pa mesto pozdrava odmah. Šta je sa zajmom? Ne znam. Pregovaraju? Sigurno. Ministri sve jače učestali pohađati strane zemlje i vraćati se natrag. Došao ministar, pita jedan, i ja čujem. Šta je učinjeno? Valjda povoljno. Dok jedva jednom objaviše vladin listovi, vlada uvek ima po nekoliko listova, upravo svaki ministar svoj list, jedan ili dva. Da je vlada dovela do kraja pregovore sa stranom jednom grupom i da su rezultati vrlo povoljni. Sa pouzdanošću možemo potvrditi da će za koji dan zajam biti potpisan i novac uvezen u zemlju. Svet se malo smiri, ali vladin listovi javiše da će za 2-3 dana doći u Stradiju punomoćnik te bankarske grupe, gospodin Horije, te tu potpisati ugovor. Sada tek nastade usmeno i pismeno prepiranje, zapitkivanje, očekivanje, suvišna nervozna radoznalost i silno polaganje nade u tog jednog stranca koji se očekivaše da spase zemlju behu dostigli vrhunac. Ni o čemu se drugom i ne govori i ne misli do o tome Horiju. Pronese se glas da je prispeo i oceo u tom i tom hotelu i masa radoznala sveta i muškog i ženskog i starog i mladog jurne hotelu, jurne tako žurno i besumučno da stare i slabije izgaze i izgruvaju. Pojavi se na ulici kakav stranac, putnik, i tek neko rekne drugome. Gle, stranac neki. I pogleda druga značajno licem i pogledom kao da ga pita da nije to Horije, da nije on, veli one drugi. I ja nešto mislim. Sa sviju strana posmatraju stranca i zaključe da će baš on biti. Pronesu posle tu vest kroz varoš da su videli Horija i ta vest se tako brzo pronese i prostruji kroz sve slojeve društva da će posle jednog dva časa cela varoš sa pouzdanjem tvrditi da je on tu, da su ga ljudi lično videli i sa njim govorili. Ustumarala se policija, uznemirili se ministri, pa trče na sve strane da se sa njim sastanu i ukažu mu poštovanje. Nema ga. Sutradan donose listovi da i jučerašnja vest o dolasku Horijevom nije istinita. Dokle je to došlo, vidjet će se iz ovog događaja. Jednog dana išao sam na stanicu gde staje jedna strana lađa. Prispe lađa i počeše izlaziti putnici. Ja si nešto zagovorio sa jednim poznanikom, dok odjednom masa sveta se povika lađi tako silno da me umalo jedan što se zatrčao ne obori. Šta je to? Ko je? Sadoše mnogi jedan drugoga zapitkivati. On, odgovaraju, Horije, jest,
došao. Gde je, kamo je, žbori masa i nastade guranje, tiskanje, propinjanje, zveranje, svađa, svaki hoće da priđe bliže. Zaista primetim jednog stranca koji je molio i zapomagao da ga puste jer ima žurna posla. Jedva čovek govori, stenje upravo, potisnut, izgnječen, radoznalom svetinom. Policajci su odmah razumeli svoju pravu dužnost i odjurišli da o dolasku njegovom izveste ministra predsednika, ostale članove vlade, predsednika opštine, glavara crkve i ostale velikodostojnike zemaljske. I za malo, a u masi se začuše glasovi. Ministri, ministri. I ministri se doista pojaviše sa svim velikodostojnicima zemlje Stradije. Svi u svečanom ruhu, sa svim lentama i silnim ordenima, a sve ne nose u redovnim prilikama već po nekoliko samo. Masa se rasklopi na sve strane i tako stranac ostade sam u sredini s jedne strane, a sa druge strane pojaviše se ministri idući mu u susret. Ministri se zaustaviše na pristojnoj daljini, skidoše kape i prikloniše se do zemlje. To isto uradi i masa. On izgledaše nešto zbunjen, preplašen, a u isto vreme jako začuđen, ali se s mesta nije micao. Stajao je nepomično kao statua. Ministar predsednik istupi jedan korak još napred i otpoče. Vrli stranče, tvoj dolazak u našu zemlju istorija će zabeležiti zlatnim slovima, jer taj znameniti dolazak čini epohu u našem državnom životu. Tvoj dolazak donosi srećnu budućnost našoj miloj Stradiji. U ime cele vlade, u ime celog naroda, ja te pozdravljam kao spasitelja našeg i kličem živeo. Živeo, živeo, prolomi se vazduh od usklika iz hiljade grla. Zatim glavar crkve otpoče pevati pobožne pesme i zabrujaše zvona na hramovima glavnog grada zemlje Stradije. Kada se taj deo zvaničnog dočeka svrši, onda ministri sa ljubaznim osmehom na licu, s poniznošću, priđoše strancu, rukovaše se redom, pa se ostali izmakoše i stadoše gologlavi s priklonjenim glavama, a ministar predsednik uze njegov kufer u naručje s nekim strahopoštovanjem, a ministar finansija opet štap znamenitog čoveka. Poneše te stvari kao kakve svetinje. Kufer je, razume se, i bio svetinja, jer je u njemu sigurno sudbonosni ugovor upravo. U tom kuferu beše ni manje ni više, već budućnost, srećna budućnost cele jedne zemlje. Zato je, dakle, ministar predsednik, znajući šta nosi u svojim rukama, izgledao svečan, preobražen, ponosit, jer u svojim rukama nosi budućnost zemlje Stradije. Glavar crkve, kao čovek, Bogom obdaren, velikim duhom i umom, odmah i sam uvideo važnost tog kufera, te sa ostalim prvosveštenicima opkruži ministra predsednika i zapevaše pobožne pesme. Sprovod se krete. On je ministar finansija napred, a kufer u naročju ministra predsednika, okružen pravosveštenicima i gologlavim narodom za njima. Ide se lagano, svečano, nogu pred nogu, pevaju se pobožne pesme, a zvona zvone i pucaju prangije. I tako lagano, glavnom ulicom, idući domu ministra predsednika. I kuće, kafane, i hramovi, i kancelarije, sve se ispraznilo. Sve je živo izašlo da sudjeluje u tom epohalnom dočeku velikog stranca. Čak ni bolesnici ne izostaše. I oni su izneti iz stanova da vide tu retku svečanost. Čak i iz bolnica sve bolesnike izneli na nosilima, pa je njima čisto seknula boljka. Lakše im kad pomise na sreću svoje mile otadžbine. I deca na sisi izneta. I ona ne plaču, već upiljila svoje očice u velikog stranca kao da osjećaju da se ta sreća za njih sprema. Dok stigoše do kuće ministra predsednika, već i veče pade. Stranca više uneše nego što uvedoše u kuću. Uđoše svi ministri i velikodostojnici, a masa ostane da pilji radoznalo u prozore ili prosto da blene u kuću. Sutra dan počeše da stižu deputacije iz naroda da pozdrave velikog stranca. A već još u zoru, pred kuću ministra predsednika, dokrcaše lagano teško natovarena kola raznih odlikovanja za vrlog stranca. Stranac je, razume se, odmah izabran za počasnog predsednika ministarstava, za počasnog predsednika opštine, Akademije nauka i svih mogućih humanih društava i udruženja u Stradiji. A njih ima sijaset, pa čak i društvo za osnivanje društava. Sve ga varoši izabraše za svog počasnog člana, svi ga esnafi priznadoše za dobrotvora, a jedan puk vojske u počast njegovu prozva se za silni puk Horijev. Svi listovi ga pozdraviše dugim člancima,
mnogi donesuše njegovu sliku. Mnogi činovnici behu u počast toga dana unapređeni, mnogi policajci i odlikovani i unapređeni, mnoga nova nadleštva otvorena i novi činovnici postavljeni. Već dva dana kako traje burno veselje po celom gradu. Svira muzika, zvona zvone, pucaju prangije, bruje pesme, rasipa se piće. Trećeg dana ministri, iako mamorni od veselja, moradoše žrtvovati odmor tela svoga za sreću zemlje i naroda, te se iskupiše u punu sednicu da sa Horijem završe pregovore o zajmu i potpišu taj epohalni ugovor. Najpre, kao uvoda radi, počeli su privatan razgovor. U veselju zaboravih reći da se kufer čuva pod jakom stražom. Hoćete li duže ostati ovde? Pita ga ministar predsednik. Dokle god ne svršim posao, a on će duže trajati. Ministra zbuni ta reč duže. Mislite, duže će trajati? Na svaki način, takav je posao. Nama su vaši uslovi poznati, a i vama naši. Te držim da neće biti nikakvih smetnji, reče ministar finansija. Smetnji, reče stranac uplašeno. Da, držim da ih neće biti. I ja se nadam. Onda možemo odmah potpisati ugovor, reče ministar predsednik. Ugovor? Da. Ugovor je potpisan i ja ću se još sutra krenuti na put. A pre svega ja ću vam i sada i doveka biti zahvalan na ovakvom dočeku. Iskreno da vam kažem, ja sam zbunjen. Još nisam dovoljno svestan šta je sve sa mnom. Doduše, u ovoj sam zemlji sada prvi put, ali nisam mogao ni sanjati da ću kao nepoznat ma gde biti ovako dočekan. Ja još držim da sanjam. Potpisali ste, dakle, ugovor, viknuše svi u jedan glas oduševljeno. Evo ga, reče stranac, izvadi iz džepa taba hartije na kome je ugovor i uze čitati na svom jeziku. Ugovor je bio između njega i jednog šljivarskog trgovca iz unutrašnjosti Stradije, gde se onaj obavezuje da mu liferuje toliku i toliku količinu šljiva za kuvanje pekmeza do tog i tog dana. Šta se u jednoj civilizovanoj i pametnoj zemlji i moglo drugo učiniti, već da se stranac posle tako glupog ugovora protera iz Stradije tajno, a posle tri dana da vladini listovi donesu belešku. Vlada energično radi na ostvarenju novog zajma i svi su izgledi da ćemo još do kraja ovoga meseca primiti jedan deo novca. Svet se malo raspitivao o Horiju, pa prestade, a zatim opet sve po starom. Kada sam uzeo razmišljati o ovom posljednjem događaju, neobično mi se dopadoše opšta harmonija u Stradiji. Ne samo što su ministri simpatični i valjani, već sam primetio da je i glavar crkve uman i duhovit čovek. Ko bi se mogao u zgodnom trenutku, upravo najsudbonosnijem trenutku, kada se rešava sudbina zemlje, setiti da zapeva pobožne pesme nad kuferom onog pekmezara i da time moćno pomogne trudoljubivoj vladi u velikim podvizima. Ko tako složnog rada mora biti sreće. Odmah se rešim da prvom prilikom odem mudrom ocu, glavaru crkve, te da izbliže poznam tog velikog strađanina.